Nalazite se na pravom mestu, ovo je Metanoja televizija, televizija koja širi samo istinu, pravdu i nalazimo se u domu naše drage prijateljice, profesorske doktorke Mile Alečković. Mila, hvala što ste nas prihvatili i što ste nam dopustili da snimimo ovaj intervju sa vama povodom knjige koju ste objavili, a koja se zove Osveta otete dece. Nedavno je u hotelu Merkur bila i promocija ove knjige. Da li možete nam reći koji je povod bio za izdavanje ove knjige? Pošto ste vi psiholog, a ja sam negde na granici psihologije i psihijatrije, mi uvek, kao što znate, pitamo šta je uzrok i šta je razlog. Uzrok je jedan, razlozi su razni, a reč povod nekako pokriva sve to. Pa eto, time i počinjemo. Povod, šta je zapravo bilo, to je otprilike kao šta je razlog za atentat, a uzrok je davno bio pripremljen. Reč je, ja sam ovu knjigu pisala ne kao naučnu knjigu, niti kao udžbenik za studente koje očeka, trpi i mora da sačeka neko vreme, jer je ova knjiga pisana pre njega, inspirativno, i prosto se sama nametnula. Kad sam se vratila iz Francuske, trebalo je da završim taj udžbenik, ali sanjala sam nešto strašno i tog jutra sam se probudila i to je počelo prosto da kulja iz mene. I odjednom sam shvatila da ja to pišem kao roman Agate Kristi. Dobro, pisano je kao roman, ipak je to nekakav živi stil, tako i književni. Malo je psiholoških analiza, vrlo malo, jer su uglavnom događaji takvi kakvi su se dešavali. I to je, moje pisanje trajalo 3-4 dana. I ta knjiga je izašla, ona je povraćena, ja sam je prosto bljunula, kako mi kažemo u našoj struci, za tih nekoliko dana. Ona ostala dva dana, sam nešto čitala kao lektorisala i tako dalje, samu sebe i eto. Znači, to je bila nepredviđena knjiga kao neželjeno dete koje je jedno zavolite, eto, to je ta knjiga. Ona je izašla iz mene. I onda sam shvatila da sam ja nju morala da napišem, jer ja do sad tu vrstu romana nisam pisala. Ono je kao policijski roman, a u stvari to je psihološka drama i psihopatološka drama i ja bih sad rekla na ovom početku da je u stvari to politički fenomen. U knjizi je opisano nekoliko slučajeva, mislim 6 slučajeva, otimanja dece od porodica, a svaki od tih slučajeva vredi za 1000. Nije u pitanju ona klasična kriminalistika da su ta deca, ne znam, nekakav čovek, kriminala sa čarapom na glavi, otme dete i tako dalje, ne. Ovo je politička stvar jer je ovde u pitanju sistem koji otima decu. Znači, nisu kriminalci pojedinci ili psihopate pojedinci, ja, kriminalci pojedinci, criminal mind, nije to u pitanju. U pitanju jeste criminal mind, ali u pitanju on kao politički fenomen države, ja bih rekla kancera u državi i sistema koji otima decu. Ja nisam mogla da verujem da će to u 21. veku biti obnovljeno. Deca su otimana kroz celu istoriju, to su radili javničari, verovatno i bivši ratovi, poznati su bili deca ratnici koja danas konvencija o pravima dece zabranjuje, tako. Pa su Turci otimali našim porodicama iz naručja majke, dete, kako kaže, jeli, pesma jedna u srpska tradiciji našoj, a onda su to svi drugi radili do nacista, znači do Himmlera 35. godine, kad je osnovao taj Lebensborn sistem uzgajanja ove rasne dece, jel? I taj sistem nacistički je počeo sa otimanjem dece, kojima je brisana memorija, ime, vera i tako dalje, jel, mala deca, i koji su gajeni kao mali rasni čistokrvni Nemci, nacisti, pošto je to bilo besmislena teorija, rasa u naučnom smislu i ne postoji čista rasa, ali to svi znaju šta je bila ta teorija jednog bolesnog čoveka koji je to koncipirao. Znači, tu je nije počelo, nego je nastavljeno to istorijsko otimanje dece. I znamo kakva je to bila drama, jer nacisti jesu otimali decu, ali nisu ih kupovali, nego su ih otimali zbog rasističkog programa. Oni su prelazili u korpus nemačke nacije, ta deca, oteta često od nekih Slovena, Srba, Roma, nije bitno, od tih naroda porobljenih,
dete bi bilo oteto, majka i otac streljani, i onda to dete je vaspitavano kao malo nemačko dete i tako dalje. Znači, to je bilo čiste krvi, nije znalo kako se zove, nije znalo koje ime, oni promene ime, to je bila praksa nacista. Ali, oni nisu kupovali decu i nisu otimali za novac, nego su otimali zbog rasne ideologije, to je bila nacistička politička ideologija. Fenomen otimanja dece za novac je relativno nov. To nisu radili ni janičari, ani nacisti. Kod janičara se to dece išlo čak u elitnu vojsku. Mada je fenomen otimanja dece od majke užasno surov, nema ništa strašnije od ono što su radili janičari, ali je Mehmed Paša Sokolović ipak znao da je Srbin na kraju, jel? Bili su vojnici. Kod Nemaca su bili mali Nemci koji bi se jednog dana probudili pa sanjali da možda nisu to, da možda se nešto desilo ili bi se medicinski sećali nečega jer se medicinski pamćenje beleže od trećeg godine života, mislim na sve sa pamćenje, pre onog ćelijskog, posle ćelijskog, ali nije bila otimačina za novac. Otimanje dece za novac je relativno nov fenomen, opisan u ovoj knjizi, on je u stvari epifenomen. Ovde imamo prožimanje političkog kažnjavanja političkih neprijatelja, što je recimo učinjeno u mojoj porodici, a mada meni nije oteto biološko dete, u mojoj porodici ništa ne mogu, nego je oteto dete kome smo suprug i ja pomagali kao državnom siročetu, ali to je bila kazna političkom neprijatelju. Meni je ovaj rak, kancer u državi, to siroče oteo iz političkih razloga. Drugim ljudima u Srbiji, biološkim roditeljima, otimaju zbog prodaje. Znači, sad ulazimo u onaj neoliberalni koncept u kome verovatno bi se i Adam Smith i Ricardo u zemlji okretali kad bi znali da je to dotle došlo, koji jesu bili zastupnici jedne takve ideje, ali ne ove koja je napravila od neoliberalizma koncept u kome se sve može prodavati. Uvek se znalo da se neke stvari moraju i mogu i moraju prodavati, ali nije moglo sve. Postao je sektor fenomena koji se ne prodaje. Čast se nije prodavala, obraz se nije prodavao, poštenje se nije prodavalo, deca se nisu prodavala, deca nisu bila na prodaju. I recimo razne druge stvari koje se nisu, znalo se gde je domen trgovine, koju niko ne spori, trgovina mora da se vrši među ljudima, meka trgovina, kako bi rekao Montesquieu, ali je postao domen ljudskosti i ljudske psihologije koji nije bio na prodaju. Ova posljednja degenerisana varijanta neoliberalizma, koja verovatno ide iz te surove teorije Thomasa Hobbesa, mada je on manje kriv nego što se, teorijski nego što se to misli, ali vrlo pesimističke slike o čoveku, ona je postulirala da je apsolutno sve na prodaju. I sad smo došli u ovom veku dotle da jednostavno vi prodajete i decu u utrobi majke i da svi ti razni sajtovi po svetu koji niču imate jednostavno, vidite ženu u drugom stanju i kaže, i sajt koji kaže evo gajimo dete za prodaju, žena je pristala, ona ga nosi, mi joj plaćamo trudnoću, dete nema ime, nije bitno, ona je rodilja, ona a priori prodaje, a neko kapariše to dete, dok je još u majčnom stomaku. Došli smo dotle da je taj perverzni, zašto ja počinjem? Počinjem da bih pokazala da je to ideološko-politički fenomen koji je generisao tu grupu kriminalaca koja u svetu, a posebno u Srbiji, u siromašnim zemljama, prodaje decu. Ali to je politički fenomen, njima je to dozvoljeno jednom opštijom ideologijom, koja je naravno katastrofalna, koja je potpuni propast svakog filosofskog i bilo kakvog drugog psihološkog sistema, jer bude u čoveku najsurovije i najstravičnije stvari, znači direktno nagon smrti vadi napolje na površinu. I ta ideologija kaže, pa sve je na prodaju, pa i bebe, pa i deca, e sad je samo pitanje ko će to da uradi. I onda imate onu staru ideju da ćemo birati te flekave, prljave ljude koji će biti, znači psihopatske po definiciji kategorije, mada to ima razni nijansi patologija, ali uglavnom je vodeća ta psihopatska i to ona kompletna psihopatska, ne crte nego čitav karakter kad zahvati osobu, da ta osoba nema ni malo osjećaj krivice, nema savest, nema super ego, nema ništa. Ajde, takve ljude ćemo birati i oni će sistemski otimati decu, a ta deca će ići gde?
pa idu na tržište, jer kao što su u srednjem veku prodavani, ne sve u srednjem, nego u svim vekovima, prodavani robovi, jesu prodavani robovi, zaista su prodavani, ali i ti robovi koji su prodavani, to nisu bila a priori deca. Robovi su bili svih uzrasta. A vidite, sad imamo fenomen, osim trgovine ljudima, koji spada u takozvanu kategoriju individualne patologije, sad imamo sistemsku trgovinu robljem na pijaci, znači možemo u deca da idu na Wall Street, idu jednostavno na onaj Novi Amsterdam, jer zna se gde je to, 666, i tamo se deca prodaju. Šta je sad ova sistemska otimačina dece? Ona je prodavanje dece za novac, prodavanje dece zbog nove ideologije ozvaničene pedofilije, koja je dozvoljena, pa ćemo onda prodavati decu pedofilima, pa će ona ići gej populacijama, ništa ne govorim protiv gej populacije, ali sad, pazite, kupovina dece je kupovina dece. To je sad jedna tragična stvar koja potresa ovo naše vreme i koja je u stvari svetski fenomen, ali ljudi ne znaju da je najviše oštećene zemlje u ovom fenomenu prodaje dece su Kambodža, Tajland, Kosovo, Makedonija i Srbija. Mi smo među pet povlašćenih zemalja koje su izabrane kao jeftino tržište dece. I naš prijatelj je profesor Baskerville, Stefan Baskerville iz Amerike, je jasno rekao, vi ste kao Srbija najjeftinije područje izabrani za transfer dece u velikim količinama. Zato ja u knjizi upotrebljavam stravičan pojam tovar dece, jel, koji se šalje i zna se tačno gde ta deca idu. E sad, šta sam ja u knjizi htjela da opišem? Fenomen koji se danas dešava u Srbiji, gde jedna kriminalna družina u državi, to je zapravo država, ali oni za mene nisu država, oni su kancer, rak rana u državi, na čelu sa čovjekom iz Ministarstva za socijalni rad, ja nemam nikakav problem da kažem da je on taj koji pokriva sve to, koji ima diskreciono pravo da dete preda nekim strancima, jeli, bez ikakve druge kontrole. Pre svega da jedan ministar, bilo koje da je stručnosti, recimo da je naše struke, vaše psiholog ili psihijatar ili profesor psihopatologije kao moje, on ne bi imao pravo diskreciono da potpiše iznošenje deteta, čak i da je te struke, a pogotovo kad imate posla sa jednim mediokritetom koji verovatno će imati te lažne diplome ili ih već ima, i koji ne zna ništa o dečoj duši, niti uopšte o bilo čemu. Taj čovjek ima diskreciono pravo da potpiše iznošenje bilo kog deteta iz Srbije. I to po kratkom postupku. Kad sam ja otkrila da je ovo državno siroče, koje je bilo smešteno u našu porodicu sa velikim blagoslovima, zahvaljivanjem što smo primili, prihvatili itd., kad sam ja otkrila da to dete nije u evidenciji, a to znači da nije imalo ni izbegličku legitimaciju, jer je dete siroče sa negde iz sela pored Peći sa Kosova, kad sam otkrila da nije imala izbegličku legitimaciju, reč o devojčici, kad sam otkrila da nije imala zdravstvenu knjižicu, da nije bila faktički nije evidentirana, onda sam shvatila da je to dete bilo namenjeno da ili bude prodato, ili da umre, ili da negde, ali ništa se nije desilo, ona nije u evidenciji. Moja jedina greška je bila što sam se tada obratila tom ministru, tom čovjeku koji je po meni kriminalac, on je u Ministarstvu za rad i dan danas, socijalna pitanja, jel? I kad sam se obratila pitajući zašto dete nema te podatke, zašto nema izbegličku legitimaciju, zašto je to pravilo velike administrativne probleme, ja nisam dobila nikakav odgovor, ali je jedna grupa kriminalki, nažalost moram da kažem u ženskom rodu, uz jednog muškarca među njima iz socijalnog centra u Obrenovcu i iz centra za hraniteljstvo u Beogradu došla, upala kao Gestapo grupa, to sam i opisala u knjizi, u ovu kuću moju i otela to dete. Koje su odveli, o tome neću pričati, sam dovoljno pričala, ona je samo početak ove knjizi, u ovoj knjizi ima i druge dece, otete, koje su odveli, tako reći, jedva smo je obuli, bez igračaka, bez školskih uspomena, bez odeće, bez ona je istrnuta kao riba iz akvarijuma. To je, za me, ja bih im dala doživotnu robiju, zato što su uradili, doći će to na svoje. I vidite, to je bilo samo neki, mi smo počeli povod. Iza toga ide slika
jedno drugo deteta koje, za koje Srbija zna, koje je oteto biološkim roditeljima na jedan užasno surov način. Iza toga ide treći primer. Blizanaca koji su odvojeni, i to su mi Srbi iz Kanade rekli, deseto srpsko dete danas nalaz, na Tajlandu. Iza ide opet jedna priča drugčija, svi slučajevi koji su u knjizi opisani su potpuno istiniti, ali svaki vredi za hiljade drugih slučajeva, novih slučajeva. U Srbiji je skoro 6000 dece oteto bez sudske odluke na jedan stravičan način, i sad to ponavljam da bih prešla na ovo, ona nisu oteta od kriminalaca, pojedinaca, njih je oteo sistem u državi, koji je zapravo bar nevernet sistem, o tome se sad malo više zna, nekad se nije ništa znalo u ovoj zemlji kod nas, bar nevernet skandinavski norveški sistem, osuđen od strane Strasbura, odnosno suda u Strasburu za ljudska prava, a to je zapravo obnovljeni Lebensborn, nacistički iz 35. godine prošlog veka. Kada je Hitler osnovao Lebensborn, on je proradio prvo u Nemačkoj, prvo u Norveškoj, i u istoj toj Norveškoj 60 godina kasnije, u stvari više, jer skoro vek je prošao godina kasnije, eto potomci nacista imaju novi sistem koji kreće, koji je isto to, koji kreće kao sistem za zaštitu dece, a završava kao čisto nacistički sistem otimanja dece siromašnim porodicama i po nekom političkom neprijatelju. I vidite, taj sistem je bar nevernet, sad cijela Srbija je čula šta je to, pa nećemo dalje o tome pričati, znači bar nevernet norveški sistem, koji je osudio ruski predsjednik, rumunski predsjednik, češki predsjednik, kanadski advokati, francuski sud u Strasburu za ljudska prava i neki dobri ljudi u Norveškoj koji se jako mnogo bore protiv toga, i Jermenija kao zemlja koja vodi spor sa njima, jer je to bila zemlja žrtva, posle zemlje te odakle su otimali i prodavali decu. Znači, taj sistem, bar nevernet sistem, je danas u Srbiji neprepoznat, ali je ušao na mala vrata preko socijalnih centara. Koje plaćate vi, mi svi plaćamo te socijalne centre, oni su na budžetu. Međutim, ti socijalni centri, njih zapravo obučava ovaj bar nevernet sistem, i tu vodeću ulogu ima centar Zvezdara sa jednom saradnicom bar nevernet sistema, sa kojim se ja namo sad sudim, i srećan sam što se sudim, jer to će biti njihov kraj po meni. Kada doće? Mora, to je sudbinski. Bilo, ja sam se sama pitala šta je meni ovo trebalo da ja uđem u tako nešto, jer ja imam sve, i svoj život i svoju porodicu, ali ima izgleda neke stvari u životu koje vi arhetipski morate da odradite, kako sad da ne koristim reči nauke, nego neki drugi. Jednostavno vam je to pisano, kao što sam ja morala eto ovu knjigu da napišem, posle tog sna, gotovo, knjiga je izašla iz mene za 4 dana. Znači, to je bilo nešto drugo. Kako bi rekao Nikola Tesla, bila sam provodnik i nešto je moralo proći kroz mene. Isto je tako ovo sada, ovaj fenomen protiv koga se svi zajednički borimo, jer su Srbi negde to ipak prepoznalo. A šta su sad knjiga? Knjiga se bavi ne samo fenomenom kao što bismo radili kao neki kriminolozi i tako dalje, ko sad to otima decu, koja je to grupa u državi Srbiji koja otima. To je još najbanalnije, ja znam ko su ti ljudi, oni su svi na sudu. Mi se ovdje bavimo činjeničkim stvarima, šta je u stvari u ljudskoj prirodi to da može da dozvoli užasne scene nasilja, sadizma, da kažem, najsurovije kriminala, po kome su brifovani radnici koji tu decu otimaju, koje su potpuno jednake kao ono što se dešavalo u vremenu dok su streljali roditelje, jel? Pa onda otmu dete, dete vidi da su roditelji ubijeni na licu mesta, i to malo dete od 3-4 godine, oni koji ne znaju ljudsku dušu misle da je dete to zaboravilo. Međutim, dete to nikada ne zaboravi. Te scene ostanu potpuno ugravirane u nervni sistem, u stvari u tu psihu deteta, i ono će kasnije, čak i ako je u tom trenutku se pokazalo kao da ne pamti to, i kako to sve izbija kasnije. E, ali sada, u knjizi, primjeri koji su opisani u knjizi su potpuno istiniti. Samo sam neka imena malo menjala, neka čak nisam ni htjela da menjam mnogo, a neka sam potpuno izmenila. Ova gde se ja sudim, to sam samo malo izmenila, jer mi je cilj da ih ljudi prepoznaju, a formalno pravno ništa ne mogu tu,
A ova druga decu koje su pronašli, tu otetu decu koje su pronašli na svoj Srbiji, gde su, na Tajlandu, ne znam, oteto dete, tako dalje, srpsko, da li se, su mnoga deca i nađena, tu sam malo više menjala ta imena da ne bi oni dolazili u, dok ih njihovi roditelji ne pronađu, da ne dođu u te teške situacije. Ovo što se, što je, znači početak je, to je nekoliko primjera koji vrede za sve hiljade dece otete u Srbiji, i ja sam zapravo shvatila da tu ne treba stati dok god se ta deca ne pronađu i ne oslobode. Koliko može. Pitanje je koliko će moći. Jer oni sad ova velika deca očivaju svoje živote. Šta je bitno za naše gledalce? Fenomen otimanja beba i fenomen otimanja starije dece je isti kriminalni fenomen. Znači, da li je to beba od 0 godina, sad imate tu aferu koja se otkriva šta je rađeno pre 30 godina u Srbiji, ja napominjem da se to i danas radi. To je zapravo jedna vrsta diverzije. Ajde pričamo šta je bilo pre 30 godina, to se i sad radi u Srbiji. I sad se otimaju bebe. Sad se otimaju i malo starija deca, zašto? Zato što je metodologija drugačija i kupci su drugčiji. Znači sad imate kupce koji su pedofili, koji su gejevi, koji su jednopolni roditelji, njima beba više ne treba. Ako su dva muškarca koja kupuju dete, oni ga neće ni odojiti, ni povijati. Znači njima treba dete od 3 godine do 7, posle dete već sve shvata i beži i tako dalje, možda pobegne. Sad je znači i fenomen, odnosno kriminal, otimanja beba i ove starije dece potpuno isti. To je ista stvar. Dok se otimaju masovno deca u Srbiji, bez sudske odluke, dotle se priča o otimanju beba od pre 30 godina. Jedna klasična diverzija, pomeranje pažnje. Istovremeno socijalni centri u Srbiji, u kojima u većini centara sedi neki bar neverni radnik, insajder njihov, jel? Za centar Svezdara znamo, jer ta žena je direktno njihov saradnik bar neverni, to jeste i bila, i mislim, to je dokazano. A za ostale centre, da li to prepoznato, nije, sedi neki njihov čovjek koji daje podatke o našoj deci, klinici norveškoj, ili jednostavno tim ljudima koji tu decu kupuju. Ta deca, 2014. godine Srbija je potpisala ugovor sa privatnim kompanijama u Americi koje decu kupuju, da ih kupuju znamo jer postoji kredit taksa, cena i sve ostalo. Oni će reći, naravno, u državnoj upravi u Srbiji sedi jedan čovjek koji je radio to već 40 godina, to radi, zove se Dragan. Naš Srbin iz Nemačke, Marko, Ivić se preziva, ne znam da li je Marko, ali Ivić se preziva, svedočio je nedavno da je izvesni pravnik Dragan pre ne znam koliko decenija njemu nudio da kupi koju god hoće dete, bebu. Tako je tačno rekao, izaberite pa samo dajte novac, vaše su. On se vratio čovjeku u Nemačku, rekao to ženi, žena intuitivna bila, hvala Bogu, i rekla nemoj, ne znam šta iza toga, i on to dete nije kupio. Danas, 2019. taj Ivić, iz Srbije, iz Nemačke, i Srbi ne znam šta je, nije ni važno, i u Sloveniji tad bio, je rekao, srećan sam što to dedenica kupio, došao je danas da svedoči. Kazao je, pravnik Dragan je bio taj koji mi je nudio. Vidite, danas u Ministarstvu za socijalni rad imate još uvek nekog Dragana Vulevića, mi ne znamo da li je to on, ali Ivić i neki prijatelji tvrde da je to ista osoba. Taj još sedi tu u ministarstvu i još radi na tim istim, verovatno, poslovima, ako se to dokaže, a dokazat će se jer mi čekamo da oni naši prijatelji pokažu da je to taj isti čovjek. Znači, šta hoću da kažem, u Srbiji je ogroman, i onda prelazim na našu materiju, ovo je sad više priča administrativno-politička, u Srbiji je ogroman kriminal otimanja beba i dece koji se ne zaustavlja. Dok mi ovo pričamo, oni i dalje planiraju koju će decu oteti. I sada, kada je sve otkriveno, kada se ja sudim protiv Barnevene sistema, sudim s jednom ženom koja predstavlja njih, ali ona je beznačajna osoba, ja se sudim sa Barnevene sistemom koji je ušao na mala vrata u Srbiju, a ne sa tom ženom, ta žena je totalno nevažna. Cela ta volumenta kriminalaca iza nje je, i ja znam da su svi oni iza nje, i mi se sudimo sa jednim užasnim fenomenom otimanja srpske dece dok Srbija još uvek spava. A Rumunija je to prepoznala na slučaju u Bodnariju, Češka je prepoznala jer je češki predsjednik rekao nećete otimati po Barnevene sistemu češku decu.
Ruski predsjednik je rekao nećete otimati po Barnevernom sistemu rusku decu. Ruski ombudsman za građane Pavel Astahov je rekao ne smete otimati rusku decu. To je rekao bugarski predsjednik i bugarska vlada, u svakom slučaju kanadski sistem advokata, odnosno grupa advokata. Sud u Strasburu osuđuje taj Barnevernet. U Norveškoj se jadni roditelji bore protiv toga. Svuda u svijetu su demonstracije, Srbija spava. I Srbija kriva, Srbija nema informacije. Srbija ne zna šta je to. Posle ovog što smo mi govorili i sad posle ove knjige, nadam se da su ljudi shvatili šta se dešava. To su kriminalci u državnoj upravi, dobro organizovani nekoliko decenija, koji kradu bebe i stariju decu do 7 godina i prodaju ih za veliki novac. Oni će reći da ne prodaju, ali mi imamo na sajtu cenovnik i kredit tax, a zna se te se daje kredit taksa kod kupoprodaje, kod tih privatnih kompanija, jer to su privatne kompanije sa kojima je srpska vlast, odnosno nije vlast, srpska vlast, izvinite, nego vlast, jer to nije srpska po meni, nego vlast u Srbiji, potpisala ugovor 2014. da se ta deca iznose. Po informacijama koje imamo, samo 2015. godine, to je Rodoljub Šabić, povereni za građane, meni dao informaciju, samo 2015. godine izneto je 89 srpske dece. Samo jedne godine. Ta deca su, obično se kaže da su hendikepirane. Međutim, postavlja se pitanje zašto hendikepirana deca iznose se, ima ovde porodica koja bi i takvu decu primila, zna se da to ide na eksperimente, organe i tako dalje, i odmah ću preći na ovo što je bitno u knjizi. Ali ja želim da kažem da je dete koje je kod nas bilo, državno siroče, devojčica iz jednog sela kod Peći, da je to dete koje sam ja lično testirala s viskom, dečim, svim onim što mi radimo u našoj struci, sve sam je davala testove inteligencije, ona je vrhunska inteligencija, da je to dete u Obrenovcu bilo upisano u školu za specijalne potrebe. Onda vam je jasno šta radi sa decom koju proglase za hendikepiranu. Ja sam se sa jednom glupačom, izvinite na ovom izrazu, ali moram da kažem, žao mi je i ženski rod, nažalost, iz tog Obrenovca, mogu slobodno kažem da se žena zove, nema nikakvih barijera, ona je na sudu, zove se Jelena Gojić, i dalje radi i otima decu. To je jedan ispod mediokriteta, jedna osoba koja ništa ne zna, koja nima nikakva znanja. Ja sam se sa njom na zvaničnom sastanku gde je bila žena psiholog starija koja je ipak neke stara škola, ali ipak je neke stvari znala. Ja sam toj službenici, toj obrenovačkoj radnici rekla kako vi možete da kažete da je dete, ona je rekla to je sasvim prosječno, ispod prosječno dete, prosječno dete. Pa onda već, a ja sam znala da je dete upisano u školu za specijalne potrebe. Sam rekla kako vi možete to da kažete? Kako vi to možete da kažete? Ko ste vi da kažete da je, jer vi imate pravo da testirate dečju inteligenciju, pa to radimo mi. To nema veze, vi ne znate to. I ova starija gospođa, psiholog koja je tu sedela, koja je to što je, ali ipak je nešto prošla u psihologiji ovog vremena, rekla je, Mila je u pravu, nema što vi testirate dečju inteligenciju. Ta Gojić, koja i dan danas otima decu ide po nekakvim trijažama socijalnim, koja nema pojma, nju treba zatvoriti. Ženu treba zatvoriti, misli ženu, veliko ne znam šta je. Treba je zatvoriti, ona radi kriminalne stvari. Ona se bavi time koje dete ćete oteti iz porodice, a ona nema pojma šta je dečja duša. Nema, ona nema ništa, ona ne zna ni znanje, ni praksu nema. Ima nešto drugo, zbog čega se održava tamo na tim poslićima službenice Obrenovačke. Inače, taj centar Obrenovačke, to je jedan zmijanik koji treba zatvoriti i sve ih pohapsiti. I završit ću tu banalnu priču i prelazim na naše psihološke dublje teme, ali samo da kažem, da vidim ju se ne bojim, tu je nekakav pravnik Stefanović, koji isto je jedna budaletina, koji nema pojma šta je pravo, jer da je znao ne bi ovako postupio. On je bio najmanje surov, ali očigledno čovjek ne zna svoju struku. Tu se nalazi jedan Jovan Vujičić, mali kriminalac, i to ozbiljno kažem da je kriminalac, njega ćemo goniti isto tako dok ne ode u zatvor, koji na majici ima zakopčan šlic, radi sa decom, koji isto nema, niti ima deca, niti on zna šta su deca, niti pojma, nema nekakav kobajagi socijalni radnik, jedan mali iskompleksirani činovničić koji bi bio, eto, on bi bio neki, ajde da kažemo, u ratu bi verovatno bio neki gestapo saradnik, to je taj profil čoveka, jednog sitnog arigiste koji je došao do
motora, kola i tako, ne znam se kaže šta, socijalni radnik iz Obrenovca, odakle mu tolika kola i bogatstvo i putovanja, znači jedan ispod svakog kriterijuma njemu bi trebalo zabraniti pristup deci, kao i ovoj Gorički. He, ima tamo još tih ljudi koji za ovu direkciju njihovu ne znam ni ko su ni šta su. Ja sam sad nekada davno sa ambasadorkom Kube išla tamo i držala im predavanje u tom centru. Ja ne znam kako su oni završili u kriminalu, ali ja bi taj centar u Obrenovcu zatvorila i te ljude pohapsila. Ja mislim da će to i biti njihova sudbina i na tome ćemo raditi. Ajde da okrenemo sad sa tim današnjima. Vraćamo se na psihologa. Samo bih htio da razjasnim jednu stvar. U stvari ne radi se o pojedincima koji su uključeni u kriminal trgovine decom, nego reč je o tome da država ima iza sebe ugovore sa tim organizacijama koje prodaju našu decu u inostranstvu. To su organizacije iz inostranstva. Iz inostranstva i privatne. I privatne koje posreduju. Ima, mislim da je samo s jednom državom potpisan ugovor, a ovo ostalo su privatne kompanije sa kojima se sude, recimo, jermenske službe. Službe državne Jermenije, to znam jer smo mi sa Jermenima, ja sam bila i gost Jermenskog kongresa u Jerevanu i jako dobro sarađujemo sa tim, kao srpska dijaspora sa njima, jel? Znam da su njihove službe državne u poteri i da žele da se sude sve te kompanije privatne, a posebno ta gde vodi nekakva Sajzemor, žena koja se obogatila na toj prodaji dece i kupovini. Ona je bila u tom centru kod nas za hraniteljstvo, sedela tu i ona je taj kontingent dece vjerojatno i naručuje. Znači, to je grupa, ta grupa se zove Hopscotch Adoption i Hopscotch Adoption je privatna kompanija koju tuži država Jermenija, goni za kriminal i ne samo Jermenija, ali Jermenija je prva koja je krenula. E, vidite, vlast u Srbiji, zato ste to dobro rekli, ja sam pomenula ove kriminalce individualne da vide da ih se ne bojim, da ćemo ih ganjati jer oni su ipak imali slobodni izbor da ne učestvuju u kriminalu, a učestvuju. A tu ima i drugi kriminalaca do vrha vlasti. Ta, znači, Hopscotch Adoption kompanija je privatna i vlast u Srbiji je potpisala sa tom privatnom kompanijom 2014. ugovor za iznošenje srpske dece koju oni zovu međunarodno usvojenje. Ali zapravo to je trgovina i prodaja, jer na tom sajtu Hopscotch Adoption imate cenu i imate kredit taksu. Kad postoji cena i kredit taksa, neka nam ne pričaju o tome da nije trgovina. Mi smo to i otkrili. I sada vidite, šta je sada najmonstruoznije ovde? Ono što sam ja htjela da opišem u knjizi, ja sam pisala, kažem, kao roman, kao da čitate Agatu Christie, namjerno ponavljam to ime, mada sam pisala možda malo emotivnije nego što ona piše, jer ovde su emocije, ja sam u stvari plačući pisala tu knjigu, moram da kažem, pored sveg iskustva životnog koje imam i profesionalno, jako mi je bilo teško. Ja sam, nisam mogla da dam oduška emocijama i dok sam, eto, kažem, pisala, danas to kucate na računaru, samo sam ostavila da te moje suze ne pokvase računar. I na osnovnoj strani knjige dete koje plače. Da, i ovo dete ovde, italijanskog slikara, ovako je na ovu devojčicu je ličila devojčica koja je državno siroče, koja je oteto iz naše porodice, iako se znalo da nema gde da se vrati. To je zapravo bila moje političko kažnjavanje moje porodice. A svi znaju koliko smo za decu uradili. A ovo je naslovna strana. Meni je strašno bilo teško, kažem, uprkos i godinama i mom iskustvu i porodici i profesiji i svemu, jako mi je bilo teško, ne samo na slučaju ovog naš, nego slučaju sve te dece. I ja sam na kraju, ali to je prosto bila jedna katarza, moralo je to da izađe. Ja sam ovde došla do saznanja, nažalost roditelji koji danas traže bebe ne znaju sve o tome, jedan deo tih naših beba otiman još onda. Jedan deo je išao u porodice za koja se sad je, traga se gde su ta deca i to je sreća da su otišli u porodice, kakve goda su, ali jedan deo te dece je išao planski, za to je tadašnja Jugoslavija znala, to nije rada Jugoslavija, nego opet kriminal unutar te države, znači znao je strane dola, znali su svi ti ljudi. Taj deo kontingenta, moram da kažem tu ružnu reč, bejba, išao na program
američki program hladnog rata koji se zvao Mind Control Ultra program, Leptir i ostali podprogrami. Bilo je nekoliko tih programa, Search program posebno. Sve to lepo zvuči, deluje naučno, međutim to je, taj program je trajao od 1950. do 1970. godine zvanično, a zapravo ugašen je 1988. a traje zapravo do danas. Taj program je bio svoj nastavak nacističkih programa i nije slučajno što je lekar, nacistički lekar Josef Mengele živeo pod 7 raznih imena, za šest imena se znalo, za sedmo se nije znalo, a to sedmo ime je bilo dr. Wilson Green, koje je ovdje u knjizi opisano. To sedmo ime je Centralna obaveštajna agencija američka posebno štitila i on nije prepoznat po tom sedmom imenu, nego samo po onim imenima. Otišao iz Nemačke, je pobegao, na nesreću uspeo da pobegne iz Nemačke posle kraja i sloma nacizma u Severnu Ameriku, pa i Severnu u Južnu, gde je na kraju na nekoj plaži dopio infarkt i Boga je uzeo. Ali, dok se to nije desilo, on je bio, naravno, centralna ova obaveštajna agencija ga je samo koristila. Oni bi ga posle i sami likvidirali, oni su ga koristili da preuzmu njegova istraživanja i on je ta istraživanja pod imenom tim lažini sa svojim saradnicima preneo američkim laboratorijama. I ono što je znao, da bi oni kasnije, znači to su bili eksperimenti na deci, naravno, jer vi znate da je Mengele nekih 7-8 hiljada blizanaca u stvari ubio, radio eksperimente na blizancima, a mi u psihologiji i vi u psihijatriji, mi znamo da su blizanci najinteresantniji za istraživanja, i to posebno monozigotni blizanci, znači jednojajčani, gde mi uvek ispitivali smo, kad je prirodni eksperiment bio da razdvoji blizance, onda smo ispitivali da li je jači genetski faktor ili faktor učenja. A to su bili prirodni eksperimenti u slučaju da se dva monozigotna blizanca teškom životnom sudbinom razdvoje, pa da jedan živi u dobrim uslovima, a drugi u lošim. I onda, kad se slučajno pronađu, mi istražujemo da li im je inteligencija i dalje ista. Ako jeste, onda je to genetika. Znači, ineistička za tu teoriju, imamo potkrepljenje. Ako su uslovi potpuno ih razdvojili po inteligenciji i sposobnostima, onda je to bio dokaz za ova istraživanja da se može učeni mnogo toga. Danas znamo da je to šta je genetski, šta je naučeno, da je to skoro 50%, ali to su bili prirodni eksperimenti pronađeni, slučajno pronađeni monozigotnih blizanaca koje je sama životna sudbina razdvojila. Naravno da na njima nije moglo da se vrši ispitivanje drugog tipa, jer to su etički nedozvoljene stvari u medicini. Mengele je to radio i on je, kao neko koji je smatrao da je genijalan lekar, te blizance, on je bio veoma, on je sa njima dobro čak sarađivao, on je bio pravi onaj kriminalni psihopata koji je imao čak i dosta visoku inteligenciju. I on je tu decu oko sebe okupljao, zvali su ga Čika Mengele, on im je davao bobone, ono što je tada u logoru bilo, čokolada sigurno nije bilo, bilo neke bobona. I on je to njima delio, da bi stekao simpatije, javna deca su trčala za njim, onda bi ih stavio na eksperimente i kako bi dobio nešto u eksperimentu, onda ih je slao u gasne komore ili davao tu takozvanu letalnu injekciju, to svi znamo u medicine da je to ubistvo. Na njima je radio sve moguće eksperimente, nekoliko hiljada monozigotnih blizanaca je on lično on ubio i ta njegova ekipa koja je pomagala, koja je sama po sebi misteriozna, a meni je najstrašnije bilo i to ono što sam objašnjavao u knjizi, kako su mogle da se nađu ženske osobe koje su majke, rodilje, koje drže eksperimente i pomažu Mengelevu. A to je sad posebno jedno psihijatrijsko i psihoanalitičko pitanje za nas. Vidite, taj Mengele je tražio razne stvari, kako recimo se menja boja očiju, ukapavao je deci ove kapice od kojih bi deca oslepela, pravio je svoje eksperimente kako izgleda krvotok iz glave u ekstremitete, pa je onda davao, vezivao decu, pa stavljao ih je noge u tu hladnu vodu i priključivao ih na struju, pa je onda im je stavljao gasne maske, oni su morali da udišu određenu dozu gasa da bi vidio šta se dešava u organizmu. Jednom rečju, to su bila najstravičnija mučenja ne odraslih ljudi, ne bolesnih ljudi, nego male zdrave dece. To je najmonstruoznije što se desilo u istoriji čovečanstva,
Pa možda monstruozniji od onih žrtvovanja nekadašnje, mislim na paganske žrtvovanja, to su bilo žrtvovanja verujuća na neki način, a to je bilo doba animizma, ali mislim na sve te ljude koji su stvari fizički mučili ljude, to je nešto strašno. Kad vi najosjetljivije, najnevinije kreature stvorenja ovog sveta, a to su deca, stavljate na takve eksperimente. On je to radio bez tunke savesti, kao što rade prave recidivističke psihopate, koje ne imaju samo crtu, neko čita psihopatski karakter. On je to radio bez malo super ega, vjerojatno nije to ni imao tu instancu, nažalost imao je dosta visoku inteligenciju. I došao je do raznih zaključaka šta se dešava u krvotoku, kako deluju dešava pluća na gaz, kako promeniti boju očiju, tamo nije bilo sočeva. I sve moguće stravične stvari je radio sa decom i ta deca su bila stvari u komadima posle toga. Ona koja bi jedan mali brojčić iz tih logora preživao zato što nije još stigao da ih stavi na eksperimente jer je sovjetska armija već oslobađala logor. Ta saznanja do kojih je došao, medicinsko-naučna, na surov kriminalni način, on je to preneo američkim službama. To je i bio njihov cilj da oni to saznaju. I posle tog su ga pustili iz vodu, dotle je imao 6 različnih imena. E onda, u doba hladnog rata, američke imperije sa sovjetskim blokom, dolazi do takozvanog programa koji su Amerikanci zvanično priznali i predsjednik Clinton se 1995. godine zvanično izvinio američkoj naciji za te eksperimente, jer su oni to radili jedno vreme sa došljacima u Ameriku, a kasnije na samim Amerikancima. To su bili isti eksperimenti koje je radio zapravo i Mengele. Počeli su tako što su opravdavali hladni rat, pa su rekli da traže serum istine da bi sovjetskim špijunima i špijunima istočnog bloka ubrizgavali nekakve injekcije posle kojih bi oni bili toliko dezorijentisani i sluđeni da bi priznali da su špijuni itd. To je imalo dozu čak i naivnosti. Međutim, kad su istraživanja krenula, shvatili su da njima nisu dovoljni samo špijuni i latinoamerikanci, crnci itd., nego im je potrebna i američka nacija za te eksperimente. I onda su oni krenuli sa Amerikancima koje su same stavljali na eksperimente, a onda je došao podatak da postoje siromašne zemlje u kojima se deca prodaju, jer to je sirotinja, beda, korupcija itd., Kambodža, Tajland, ne znam, tamo je Biafra, jel? I tu smo bili i mi. Jugoslavija je imala uvek počasno mesto u siromašnim zemljama. Iako je komunistička Jugoslavija radila protiv toga, postoje jedna želja da se sve to razreši, ali kriminal je u državi postoje. Današnja Srbija ne radi ništa protiv toga. Današnja Srbija se uopšte ne bori protiv tog kriminala, nego kriminalci u vrhu države to sponzorišu. I onda smo mi ušli u tu ekipu i već oni su shvatili, pa zašto mi oni to radi na meškoj naciji ako u toj zemlji bebe idu i ima dovoljno krumpiranih lekara da će te bebe otimati. I onda je došla poručnina. Ja sam to saznala istraživanjima mojim, meni je jako teško da ovo pričam, jer znam da roditelji koji danas traže svoje bebe nadaju se da su ta odrasla deca odrasla u nekim porodicama. Jedan deo mali verovatno jest. Nažalost, najveći broj te dece je završio na ovim eksperimentima. Oni su bili, ja tu navodim, tačno američke klinike koje su tu decu kupovale, odnosno nisu klinike kupovale, one su prosto određenim političkim pacovskim kanalima prenošena su te deca, su ta deca u Ameriku, da ne ponavljam sad te klinike, u knjizi je sve popisano tačno i to je priznanje postoje, da su sve te klinike radile te eksperimente. Znači sama američka populacija je rekla da, mi smo to radili, ali nisu rekli na kome. To je veliki broj dece bio stavljen na te eksperimente, neka su deca spasena, ona su uglavnom posle eksperimenta ubijana jer ne bi ni mogla da prežive. Rađeni su isti oni eksperimenti koje je radio i dr. Mengele. Odnosno, ja to zovem kao učenici dr. Greena u knjizi, to je njegovo, ne znam koje, valjda sedmo lažno ime. I cijela ta ekipa je nastavila da vrši te eksperimente na ovim klinikama, ali ne univerzitetske, to profesori u univerzitetu nisu znali, to je bio jedan korumpirani deo lekara u Americi koji je znao šta radi, znao na kome radi i dalje radio.
profesure i univerziteti nisu tome. To su posebne klinike gde su da se odvođena. Jedan deo srpskih, odnosno jugoslovenskih i srpskih beba, a najviše delom srpskih, je završio u tim eksperimentima i ne vredi, on njih više nikad niko neće naći. Sada je ista stvar sa decom koja se iznose iz Srbije. Jedan deo te dece ide zaista u porodice, pa sad je pitanje i u koje, jer tu imate gejeve, imate pedofile, prave pedofile. I deca se daju, jer Dragan Vulević, koji je upravo taj službenik u državnoj upravi, koji je možda taj Dragan od pre 30 godina, to ćemo dokazati, pokazati i dokazati. Dakle, taj Dragan Vulević koji je evo i danas sedi u Ministarstvu socijalni rad, nekakav je savjetnik tamo, niko ne zna šta je on, ima uvek tamne naočare, zatamljene oči, koji je mene napao na jednoj televiziji, jer sam ja rekla da oni ne mogu da rade sa ljudskom dušom i sa decom i nemaju pojma šta je to. Niti znaju šta je psihologija, niti znaju šta je psihijatrija, niti znaju šta je patologija, niti znaju šta su zakoni psihe. Ja sam ipak bila učenik u Francuskoj, ja sam tamo se oškolovala, jako sam ovde jedno vreme studirala, ali ja sam faktički tamo dobila moj profil. Ja sam bila jedno vreme učenica, ne Žana Piagea, najvećeg dečeg psihologa, nego njegovog učenika Pierre'a Grecoa u Parizu, pa onda dečih psihoanalitičara koji su u Francuskoj najjači, znači ako je reč o deci, znam o čemu pričam. Taj čovjek rekao, nama je svejedno da li je neko psihijatar ili psiholog, pa se to već samo što to kaže, treba da dobije 2 godine zatvora. Nama je, kaže, svejedno, a drugo, mi ne znamo ni gde idu ta deca, mi za mesec dana nemamo pravo da pitamo gde ona idu. I vidite, to što on kaže da nema pravo da pita, on ima obavezu da prati dete siroče državno do 18. godine, šta je sa njim. To znači da za veliki novac puštaju decu da idu bilo gde. Ta deca idu u porodice, kod pedofila često, idu i u sekte, nažalost. To mi je pričao otac supruga koji je bio predsednik suda za decu u Francuskoj i rekao je da je u mnogim slučajima sudija gde su deca odlazila na žrtvovanje u sekte. To je ozbiljan jedan sudija bio koji imao najviša francuska odlikovanja, odmah moram da kažem, to znači ima kredit, govorio je zaista to što je govorio i potkrepljivao činjenicama, a onda jedan deo te dece ide ponovo na ove eksperimente koji dan danas rade. Nije to više program Mind Control Ultra iz vremena hladnog rata od 50. do 70. godine, ali to je nešto što se i dalje radi u Americi. Samo sad to nisu te univerzitetske klinike ili klinike kao takve koje nisu univerzitetske, nego je to Guantanamo i zna se onaj gde su, kako se zove, Abu Ghraib i tako dalje. Znači, oni imaju ta svoja mesta i gotovo. Na kraju krajeva, najveći CIA Centralna obaveštajna agencija je na tome radila iz svojih razloga, njima je to potrebno, ali nije CIA najkrivlja. Najkrivi su lekari koji su se prodali. Ja ne bih rekla prodali dušu đavolu, nego je poklonili. Tu je kriminal i na to ćemo se vratiti u našoj struci. Oni koji u Srbiji psiholozi i psihijatri ne dižu glavu, oni su krivci. Jer neki idioti, u politici su obično idioti u svim zemljama, ne bi znali šta se dešava da nema naših kolega koji se prodaju, odnosno poklone dušu satani. Program rada i eksperimenata najstarijim na ljudima nekada nije bio samo na teritoriji Nebraske, odnosno američkih država, kao što ja opisujem u knjizi, gde je najviše i bilo, nego su neki centri bili i po Evropi, a to su bili tajne bolnice po Evropi. Pa ni Evropljani nisu tačno znali šta oni rade. Dakle, oni su delokalizovani. Mogu biti u Iraku današnjem, mogu biti u bilo kojoj zemlji koja je okupirana ili koja je, ili u Bonstilu, nije bitno. Gde god je okupacija, oni mogu da postave te svoje laboratorije. Ali u ovo doba je to bilo uglavnom u Americi, tačno se zna gde. I kažem, 1995. godine, se Bill Clinton javno izvinio američkoj naciji za eksperimente koje su vršili na ljudima i na deci američkoj. Ali on nije rekao da su tu bile srpske bebe. I bebe iz drugih istočnih zemalja, ali najviše iz sirotinskih zemalja, a to je Biafra, Kambodža, Tajland, Kosovo, Makedonija i Srbija. To je to. Mi smo u vrhu sirotinje i mi smo ta pijaca roblja. Ja sam u knjizi opisala slučajeve za koje sam istraživala i čula, ja sam ranije to čula i istraživala, knjiga je samo ovako izbačena posle tog sna, ali su mi Srbi iz Kanade najviše, i iz nekih drugih zemalja, i u Australiji imamo neke naše ljude, koji su mi davali podatke. Ja sam opisala program
u kome je nađena srpska devojčica, odnosno ona je danas, ne znam i da li živa više, ali ima dosta godina već, koja je bila prijateljica Trumpove žene, supruge Melanije. I ona je prošla taj program strave, kao mala devojčica je uzeta iz Srbije, iz jednog sela ovde, tačno se posle i poklopilo da odakle je došla, ona nikada nije došla u Srbiju, ali je došla na Balkan. Jer se posle spasla, otišla je u Grčku da živi sa jednim magnatom i tako da, sa jednim Amerikancem grčkog porekla. Ta devojčica koju je opisao u knjizi, koja tek negde u svojoj kasnoj adolescenciji saznaje da je srpsko dete, ona je išla pod američkim imenom i tako dalje, ona je jedna od tih otetih beba. Ona je poznavala suprugu Melaniju, jel, kao mladu devojku, koja je došla iz istočne Evrope, jel, mislim, Slovenije, odakle dolazi, da su, to su bile sve devojke, devojčice, prvo bebe, pa devojčice, pa devojke, kasnije iz istočne Evrope, koje su sve prolazile taj takozvani program predsjedničkih manekenki. Ako bi bilo beba oteta, onda bi videli u to vreme hladnog rata, to je počelo još tada, znači svi američki predsjednici, pa od Kennedy-a i oni su bili u kriminalu, možda najmanjem, ali zna se da su i oni bili, pa posle Nixon, pa ne znam ovaj, pa Bush, pa do ovih Clinton, pa do... svi su bili stravičan, imali psihopatološki seksualni život i veoma mnogo pedofilije oko njih je bilo. I oni su sami bili to i to se zna, zato što se otkrili. Prvi koji nije, to je Trump. Za sve greške koje čini, Trump nema poremećenu seksualnost, tako kažemo, nego je onako jedan muškarac koji je to tako voli, lepe žene, lepe devojke. On je svoju buduću suprugu Melaniju istrdao dok je bila na eksperimentima kao mlada devojka koja je prolazila i kroz isti taj program predsjedničkih manekenki. A to je program koji je rađen bilo na tim bebama, ako bi se vidjelo da je beba neka lepa ženska devojčica beba, ona je išla dalje u odvor, u određenim centrima koji, recimo u Nebraski je bio jedan takav centar za tu American child, oni će posle postati američko dete, jel? I one su polagale zakletvu na vernost svojoj državi, kao što to Amerikanci rade sa zastavama i tako. Jedno vrijeme je bilo u Americi, pa znam kako je to. Ja sam bila na Pennsylvania University u jednom kampusu gde su nas terali, mislim nisam bila dugo, ja sam samo na školovanju bila, ali nas su tamo terali da svakog jutra zavodemo američku zastavu. Ja sam rekla, ja sam Srpkinja, a ne, nema veze, where's the flag? I onda ja stavim tu zastavu, da to je bila obavezna, onako truba pa zastava. Sad, šta pričaju drugim narodima, da smo mi srpski nacionalisti, a tamo sam morala stavljam američku zastavu svakog jutra. A to je bio univerzitetski kampus. I vrlo dobro znam kako oni to rade i ta deca su nosila te američke male zastavice, te devojčice, lepe devojčice su birali i te devojčice bi kasnije bile podizane kao male adolescentkinje i išle u program predsjedničkih manekenke ukoliko su bile lepe. Šta su predsjedničke manekenke? Evo odmah to da kažem, sve to u knjizi opisano jer naši ljudi to ne znaju. To su bile devojčice kojima je bila namenjena uloga špijunaže, prostitutki, transfera poruka i narkotika. I šta je sa njima, naravno, lepe devojke prolaze svuda. Znači, one su radile ono što je slučaj Epstein sad otkriven, u koji je također bio u to, jeli, umešan. One su radile posao de facto, to je bilo još ono vreme hladnog rata, nije bilo ove aparature tehnološke kao danas. One su prenosile poruke, putovale za potrebe američkih službi i drugih službi u svetu, da li je masodelja, da li je Lučio Đeli, da li je ovo, da li je ono, sad potom sve jedno, one su imale uvek istu ulogu, zavođenje, prenos poruka, prenos droge, narkotika i brisanje sećanja posle toga. I naravno prostitucija, jer bi tamo gde bi ih poslali, one su morali da spavaju sa svim tim političarima, pa onda da odrade to. Mislim da možemo da napravimo homolog sa današnjom Srbijom gde se to i tekako radi, a na jedan mnogo primitivniji način. I mnogo surovi, ali ovo je bila jedna industrializacija proizvođenja tih lepih devojaka koje su imale ulogu nekadašnjih kurtizana, s tim što su nekadašnje rimske kurtizane bile obrazovane, znale su poeziju, muziku i tako dalje, a ove devojke to nisu učile, one su eventualno učile da igraju balet, da nešto odigraju pred tim političarima, posle toga su morale sa njima da jedu, da spavaju s njima, bilo je tu raznih. Uglavnom su to bili poremećeni ljudi sa seksualnošću perverznom, znači one su morali sve to da trpe,
A posle toga bi ušao u taj program Mind Control gde im je brisana memorija i onda bi prenosile programe špijunaže, drogu, obavezno drogu, to je sve prolazilo kad je devojka, i razne druge poruke. Šta su oni njima radili, to je opisala Cathy O'Brien koja je posle toga sudila se i tako dalje, i posle njenog svedočanstva se američka vlada izvinila i rekla da je to istinito što je ona pisala, samo što je ona kao jedan slučaj. Međutim, takvih je slučaja bilo hiljade i hiljade. One su imale taj jedan mladež lepote, kako se to zvalo, na licu te razne manekenke, ako bi bile lepe i ako bi sve to izdržale, postajale bi manekenke ili glumice, tipa Marilyn Monroe. Marilyn Monroe je, to malo narod zna, ona je redovno silovana. Ona je ležala u bolnici i tu su je silovali i abortus je radio, ona je htjela da bude majka, oni su je nekoliko puta stravičnim abortusom izvadili to dete iz utrobe, onda je silovali, davali joj isto tako pilule. Ona nije jedno vreme, naravno kraj života je to i pokazao, ona nije znala ni koja ni šta je, davali su je sve te moguće neuroleptike, ona je jako lepa na slikama, ali ljudi ne znaju kako je zapravo živjela ta žena. To je bila srećna sudbina, jer je postala zvezda, kako oni to kažu. Ali, bilo oni koji nikad nisu postale nikakve zvezde, koje su bile samo obične prostitutke, špijunke, redovno silovane, i to su i silovali ne normalni muškarci, kakav je recimo Trump, nego ovi perverznjaci, i sve su to morali da trpe, i onda su im davali elektrošokove pištoljima visoke voltaže. 4-5 puta više od dozvoljene, a dozvoljena je bila samo u 18. veku u francuskoj psihijatriji i kasnije recimo do, ne znam, Lombroza, kad su lečeni, kao što vi znate, ovi teški depresivni bolesnici elektrošokovima. Elektrošokovi su odavno zabranjeni u psihijatriji. Ali to je bila voltaža koja je bila dozvoljena u ono vreme dok se nije znalo za bolje. Ova voltaža koja je davana tim devojčicama, pa onda devojkama, je bila 5 puta, 6 puta jača. To su bile volti i to su bili mali pištolji kojima su oni njima davali. Zašto? Zato što su stvarane rupe u memoriji na taj način, a cilj je bio program Mind Control Ultra, imao podprogram brisanja memorije. Tim devojčicama i devojkama bio je cilj da se izbriše memorija, da ne znaju ko ih je silovao, da ne znaju s kim su spavale, da ne, mislim spavale, su bile mučene i silovane, da ne znaju kome su predale poruku, da ne znaju kome su drogu nosile, da ne znaju kome su oružje nosile. One ništa nisu znale, njihova memorija je bila potpuno poremećena i to je bio ultima ratio celog tog postupka. One lepše su nekako uspevale da se izvuku, ako nisu bila mnogo na tom eksperimentu, a drugi su potpuno ostajale invalidi ceo život. Cathy O'Brien je invalid. Naša je nekog gospodina koji je advokat, koji je nekako izvukao, ali ona je invalid. Melania je bila na tom programu. Međutim, ona je samo ušla u taj program. Trump je bio kao, to su sve bili bogati, imućni oligarsi koji su naravno vezani za američke političare, za bankare, za oligarhe, za sve to što se radilo. Jel? I oni su svi stipendovali, plaćali te programe, neki svesno, neki nesvesno, nisu znali šta rade. Trump je poznavao Epsteina, koji je afera Epstein, neću sad pričati, to svi znate šta je bilo trgovina mladim devojkama, on je izvršio samoubistvo ili su ga, ili je skočio kroz prozor, ili su ga ubili, verovatno su ga ili ubili ili izvukli iz tog zatvora, nije on sam skočio. Ali, Trump je bio u toj grupi ljudi i on je video šta se sa tom devojčicom dešava. Ta devojčica, Melania, on je nju odatle spasao, on je spasao izvukao je, video da će davati elektrošokove, da će ići tim regularnim putem i on je nju nekako spasao. Ali ova srpska devojčica koja je kao beba oteta je poznavala Melaniju i ona je posle kad je saznala i ko je i šta je, ona je svojim, ja sad ne prepričam knjigu, nego pričam samo jedan deo iz toga, da je pokazala koja je to monstruoznost i gde je deo naše dece završio, posebno devojčica. Ta Jovanka, koja je imala ime Jane, jel, Jane Wood, nije sad to u romanu, je sve to napisano, ona je kao starija osoba svojim silnim vezama u toj američkoj vladi uspela da dođe do Melanije, uspela da dođe do Trumpa i da traži da se sve to revidira i da je taj postupak ponovo krene, jer je videla da ništa od tog nije rešeno, ni gde su srpske, ona je shvatila da su to masa srpskih beba, dece imala njenu sudbinu.
A ona zna odakle oteta, na kraju je saznala, ona je Amerikanka koja je uspela da preživi, imate takozvane mladeže, imate rošavo lice, to su ti elektrošokovi, i ona je gledala tačno kako to ostaje na koži ceo život. Ona je u stvari uspela nekako da preživi, pošto je taj Grk amerikanskog porekla spasao, i da postane nekakav novinar koji je se bacio na ta istraživanja. Dalje neću pričati, je sve to opisano. Šta sam ja htio da kažem? To su monstruozne stvari koje su vršene na našoj deci. Ne samo našoj, deca su sva jednaka, odakle god da dolaze, ali deo tih naših otetih beba je išao direktno u taj program. I te devojčice, posebno devojčice, su maltretirane, verovatno su mnoge i pomrle, ova je ostala živa. Današnja deca, koji za tu otimačinu deca, ja ne mi saznam se, to nije desilo u mojoj porodici, koja je vjerojatno, kažem, nas uteli da kazne zato što smo mi pričali o tome, a možda i zato što je, kažem, otac moga supruga bio predsednik suda za decu i vrlo časni i pošteni sudija koji je znao šta je pedofilija i koji je osuđivao takve ljude, možda je to neki pipak i koji je došao i od te osvete, one su vrlo moći u svetu, a pedofili su u vrhovima vlasti, ja sam to i opisivala, ranije u nekim intervjuima gde sam na drugi način o tome pisala, jer u Francuskoj im se brzo sudi, veoma brzo se otkriju te afere i osude se, a onda ih neko iz vrha vlasti u Evropi i svetu izvuče za pare. Znači oni su ih spaseni. Spaseni su zato, osudi francusko pravosuđe ih osudi. Tu nema uopšte dvojbe. Francuzi su tu jako osetljivi, taj fenomen otimanja dece ne postoji, mislim, postoji kriminacija. Država ne otima decu u Francuskoj, to je nešto što je monstruozno, oni to prepoznaju, sude pošteno, časno. Kad osude jednog pedofila koji je mučio decu, bio nekoliko tih afera, jedan je Belgijanac, imate to i na internetu, Dutroux mislim da se zvao, njega je odmah neko iz svetske vlasti izvukao za velike pare i rekao on nam je potreban. Oni su nastavili dalje da žive. I dan dana žive, u vrhovima su vlasti. Imate Alex Jonesa koji je snimio i onaj čuveni kako se zove, film o žrtvovanju dece. Kada otvorite video Alex Jonesa koji ima milijarde pregleda, vidjet ćete danas da piše da ima 59, na primjer, pregleda. Znači, sve su mu skinuli, znam se zašto, ali svi znaju šta je to. U onoj šumi u Americi, privatnoj, gde su imali taj takozvani satanistički obred, to se zove ubijanje straha, jel? Koji je zapravo, oni stave na vodu jedno novorođenče koje treba posle da spale. Tvrde da su spaljivali lutku, ali Jones tvrde da je to bilo pravo, da je, mislim, realno dete. To je vrhuška Amerike bila, vrhuška. Da bi bili u tom klubu, koji je to bohemian, koji je to gledao, članarina je bila 1000 dolara, samo da se uđe u taj klub, samo da se uđe. Ne govorimo o plaćanjima koji su davali kasnije. Znači, to su bogataši, najbogatiji ljudi koji su ulazili u te sekte, što je ovaj sekta, u stvari klub zovu, ali to je neka vrsta sekte, gde se nasilje vršeno isključivo nad malom decom. I sad kad smo sve ovo rekli, i kada sam ja, kako da kažem, meni je ovo sa srpskom decom što se sad dešava, što sam bila da tako iznose decu bez veze, bez srpskoj porodici ne daju, nego daju strancu, naše ljude koji hoće u svoju decu maltretiraju dve godine, tri godine s nekim besmislenim papirima, a stranac nosi odmah. Kad sam sve to videla i kad sam povezala to sa ovim što se ranije radilo i što je u stvari kontinuitet i posle svedočanstva te Jane, odnosno Jovanke, i svih ovih priznanja američke vlade šta su tačno radili s decom, sve su oni to priznali. Clinton je priznao to i rekao izvinjavamo se američkoj naciji, međutim oni to da rade u stvari i dan danas. I sad je diverzija u Srbiji priča o bebama, iznose decu, stariju decu, na koje isti program taj imaju i da je verovatno jedan broj nikad nećemo naći, a našli smo ovog malog na Tajlandu, on sad više nije mali, ali to je recimo realan slučaj o kome ja pišem. I sad vidite, sad dolazimo do onog našeg, vašeg i mog, šta je u psihologiji, u psihijatriji, šta je to, zašto se na deco vrši to nasilje. Jer nasilja je uvek bilo kako sveta i veka, to su bili žrtvovanje ljudi, trafik, belo roblje itd.
Ovde je apsolutno zlo u pitanju. Ovde su u pitanju mala nevina bića. Zašto na njima? Zato što je najveće zlo. Ljudi koji nemaju savest, koji su najveći mogući kriminalci, koji žele da pogaze Boga i da kažu nema te, znam da te nema, znam da mi ništa neće biti, ne možeš mi ništa, Bože jer te nema, to oni zapravo kažu. Oni to rade na najvećem mogućem kriminalu i na najvećem mogućem zlu i da kažu evo, ja mogu da žrtvujem dete i ništa mi se neće desiti. Oni iz tog razloga u tim sektama satanističkim, jel? Gde, psihološki gledano, to je nagon smrti na delu, to ono znamo da su to najveći perverznaci, ali nagon smrti, tu imamo i kolektivni element. Ima i jedan element držanja ljudi u pokornosti, jer svi znaju da su stranične stvari radili, pa onda niko ne može da izađe iz tog kluba, ja drže jedni druge, to je u stvari vrsta ucene. Ali ima i onog najmonstruoznijeg u tim kriminalnim umovima koji se skupe i koji imaju svoju uniju svetsku, oni je odavno imaju, koji kažu, e sada, da pokažemo da Boga nema, da smo jači od Boga, ali kako ćemo pokazati? Tako što ćemo učiniti najveći mogući zločin i nećemo biti kažnjeni. A najveći mogući zločin je napraviti zločin na najnevinijem biću, to je dete ili beba. I onda, sad je u Australiji bilo neko hapšenje, uhapšenje, jedan je Albanac sa Kosova, drugi je neki Amerikanac, ne znam šta je, oni žive u Australiji, oni su silovali bebe. Ali, bukvalno piše, na sajtu njihovom je pokazana beba i uhapsila ih je policija, nekoliko njih su sad pre 10 dana uhapšeni. Silovali su 50 dece do 7 godina i jedna beba je među njima. Sad, pazite, silovati bebu, to znači, sad ne želim sad da pričam averzivno, ali to znači prvo obilje krvi oko toga, jel, zna se šta je to. I vi sad vidite te monstruozne psihopate, zlikovce, koji kažu, e, vidite, Boga nema jer mi dalje živimo i dalje to radimo. Zato biraju najnevinije. Psihopatologija zločina je inače uvek misteriozna jer imate ljude koji su zaista poremećeni i ne znaju šta rade, kao recimo oblici hladne šizofrenije koji su još i Minkovski 30 godina prošlog veka opisao ta šizofren opisak gde nema osjećaja, znate on kao na Japanu što je ubio devojku, isekao na komade, postavio frižider. To je jedan oblik šizofrenije koji je, mislim, takozvano je hladni pol, gde su ubistva. Ali to je profil, to nije profil afektivne psihoze više, zato što je to određeni tip šizofrenije, tačno opisano od Minkovskog, gde su baš ubistva. Ovde imate psihopate visoke inteligencije koji su u politici, i koji su stalni recidivisti i oni to dete žrtvuju i nastavljaju dalje. I onda imaju taj krug svoje pedofilije i ja ponavljam za ljude koji misle jer kriminološki instituti hvataju nekakve razbojnike iz predgrađa. Ne, ovo nisu razbojnici iz predgrađa i ovo nisu pojedinačni banditi i ljudi koji su neki perverznjaci tipa Jacka Trboseka i tako dalje koji inače čereče od prostitutke na zahtev kraljevske engleske kuće. Ni on nije bio pojedinac. Ovo su ljudi u najvišim vrhovima vlasti u čitavom svetu. I oni su povezani jedni druge brane. Oni sprovode te svoje, kako kaže, rituale na deci redovno. Nekoliko stravičnih slučajeva u Belgiji su brzo osuđeni u Francuskoj. Svi su izvučeni iz zatvora. Svi su izvučeni. Cijela populacija je protestovala, ne, oni su na sigurnom i dan danas. Ko sad nama može da kaže da oni nemaju svoje pipke u Srbiji? Srbija je siromašna zemlja, namenjena ovdje se zna da ovdje ljudi gladaju, umiru. Ovo je posebno tržište za njih. Tajland, Kambođa, Kosovo, Makedonija, Biafra ranije, danas Srbija. To su počasna mesta odakle deca odlaze i ta deca idu u tu stranu. Sad vidite, način na koji se deca otimaju je posebna stvar, to je isto u knjizi opisano, to je brifovanje barnevernih sistema. Šta oni njima kažu? Imate slučaj Breivik. Breivik je dete koje je barneverne total. Po tom isto modelu. On je danas u zatvoru, izaći će u knjizi i on opisan. Ono što sam ja pokušala u knjizi, vidite, realno su svi slučajevi, sve istina, jedino gde sam ja dala
sebi projekciju, to je šta će biti za 20 godina. Jer ja sam napisala šta će biti za 20 godina sa tim ljudima koji su otimali decu i šta će biti sa tom decom. Ja znam šta je bilo sa decom, a šta će biti ne znam, ali sam napisala zato da dam nadu tim roditeljima da će od te dece, bar neke od njih nešto biti, da će se kao Jane ta spasti, ta Jovanka, da će se izvući, da će moći da svedoče, da će postati nekakvi, makar bili invalidi, da će ipak nešto od njih biti. I ja sam projekciju šta će biti za 20 godina pisala u knjizi, a cilj mi je bio zapravo da kažem da ćemo mi tražiti i pronaći da će se taj monstruozni zločin negde otkrivati na internacionalnoj ravni. Među svim dobrim ljudima koji nam govore gde su, nađite ih. Na, taj koji se zove Milana, koji je Matthew, nađite ga na, ne znam, Sejšerima, nađite ga ovamo, negde god je. I onda smo u istraživanju došli do tih, sada dolazim do one najgore teme, zašto neki naši, mislim, zašto lekari, zašto psihijatri, zašto psiholozi, zašto psihopatolozi, zašto psihoterapeuti prodaju neki od njih, ja, neki uvek to imamo, zašto prodaju dušu đavolu. Mengele je lekar, on nije bio bilo koji lekar, on je bio vrlo sposoban lekar. Nije mu niska inteligencija bila. Čovjek koji je u Australiji bio mag pedofilije, je bio jedan ugledan psihijatar, i to sam pomenula u knjizi, to je bio otac glumice Nicole Kidman, koji je vršio usluge za jednu seriju visoko pozicioniranih pedofila. Za seriju. On je svu tu decu koju su oni silovali, a silovali su malu decu. On je posle pisao izveštaje da su to konfabulacije, lažna sećanja, da je to dečja neuroza, dečja psihoza, da deca jednostavno imaju te obljeske nekakvih sećanja besmislenih i tako dalje. To je redovno radio. To je bio otac glumice Nicole Kidman, američke glumice, treće razredne glumice, lepe žene, ali potpuno treće razredne glumice, kojoj je zahvaljeno tako što je napravljeno, oni su se zahvalili njenom ocu, tako što su njoj dali da brzo napravi karijeru. Posle su i tog oca morali da ubiju zbog nekih svedočenja, on je misterioznom smrću nestao. On je godinama radio za visoku poziciju političara u Australiji, to je jedan saksonsko područje, to je baba majka, kraljica, sve to ešelon, u stvari tam je engleska imperija. To su bili anglosaksonski političari, Amerika, ne znam, Engleska, Australija, bilo koja, koji su dolazili tamo i tu decu uzimali. I ta deca su redovno silovana, maltretirana, i mučena i tako dalje. I ovaj je pisao izveštaje da to dete, ako je malo starije, pa kaže šta je bilo, pa ili nacrta, da su to sve lažno sećanje. Znači, samo je prao te kriminalce. I recimo, to je jedan ugledni psihijatar koji ni malo nije bio glup. Pa onda imate, dobro, nije Mengele, ali nešto slično. Pa onda imate u Srbiji, eto tu saradnicu, dobro, ona je žena ispod prosečna, ali neću sad da pričam to, ona nije po meni ni inteligentna. Ali imate recimo u svetu psihologe i psihijatre koji ili sarađuju ili ne dižu glas. Jer po onome što mi znamo, političari su uglavnom idioti i ljudi koji ne znaju ništa, ni o psihologiji, ni o, oni nešto pokušavaju da uče iz te manipulacije, pa to rade na najgluplji mogući način koji ceo narod vidi, ali samo ih štiti policija sile, inače to je, što bi se rekao, to nije na nivou studenta prve godine psihologije i psihijatrije. Ali imate stručnjake koji za njih rade, iz naše profesije, koji se prodaju ili poklone đavolu i oni daju te podatke kako se to radi, kako to uraditi, ili aminuju kad je dete oteto. Ako je skoro 6.000 dece u Srbiji oteto iz porodica, biološki, najviše biološki, kod mene je bio politički slučaj, ali ako se iz bioloških porodica uzmu deca bez sudske odluke, pa mora celo društvo psihologa da se digne. I psihijatar, šta rade ljudi ovde? Ima pojedinaca koji su reagovali. Ali meni su, kad sam počela tome priča, mene su pozdravili psihijatri iz sveta. Iz Francuske, ja sam stavila ta imena na moj Twitter. Francuska, Kanada, Rusija, ovde niko ne diže glavu. Ima jedan koji živi u Sloveniji koji je nešto rekao. Čak je i pozdrav psihijatar, deči. Drugi čute, znači, ili se boje, dobro, ti koji se boje ne sarađuju, ali se boje. Greh je bojati se, ovo je stravična stvar. A ima ih, nažalost, koji sarađuju, koji to rade, koji daju podatke o deci, klinikama koje vrše eksperimente na deci, koji namerno, lažno upisuju, izvinite, decu da su hendikepirana, da su ispod prosečna.
i ta deca idu odmah na trgovinu, jer vi imate kao hendikepirano dete, kaže moderate, a moderate to nije, oni kupuju moderate decu, a moderate dete koje piše levom rukom. Pa je to hendikepirano dete. Pa šta danas nauka radi? To su osim normalna deca. Znači, ta deca, kao što je ovo dete malo koja je bila devojčica kod nas, ona je bila upisana u školu za decu sa specijalnim potrebama. Ona je inteligentnija od svih tih babetina tamo u tom centru. Znači, to se namerno radi i onda ta deca lako odu. Kada odu više ne pitaju gde su, taj kriminal je najmonstruoznije što je sada, sad je to jedna forma, kažem, dečja prava. Imate sad tu tri sintagme. Najbolji interes deteta, to su te idiotkinje koja to ponavlja, ona ne znam šta znači, ali to je najbolji interes deteta, stručni tim, zaključak. Najbolji interes, stručni tim, zaključak, posle toga ide otimanje deteta. To je stravično šta rade. Njih treba ovako postrojiti sve i bukvalno i sve pokažnjavati, počevši sa tim centrom u Obrenovcu, pa nadalje, hraniteljski centar, za koji sam ja mislila nekada su humani ljudi, da bih otkrila da tamo sedi ta reka, evo pitali ste me da li smijem da kažem imena, sedi ta neka Svetlana Milenković ili ne sedi, možda je sad već u penziji, koja je jedna monstruozna osoba, ja ne bi njoj dala da priđe deci. Ja kad sam je prvi put videla, ništa nisam s njom imala, kad sam je prvi put videla, osjećala sam jednu onako SS-ovsku hladnoću, jedne frustrirane, ružne, frustrirane žene koja ne da ne voli decu, nego ja ne znam kako je ona uopšte upala tamo. E sad vidite, da ne bi dalje, ja sam, mislim, govorim jedno ime bez problema, ja sam je dala na sud, ona je nasutočala, će biti suđena, sad ih pokriva ministar za socijalni rad i ta banda u ministarstvu. Biće oni svi suđeni. Sada vidite kako su ti ljudi došli uopšte do tih pozicija. I sad imate taj fenomen da nekad veliki sadisti ili pedofili uđu baš u strukture za zaštitu dece, jer se tu najbolje pokriva njihov kriminal. Imate u svetu, nažalost, uvek je bio jedan broj tih, kao što imate jedan broj lekara koji su u stvari ubice, koji idu na medicinu, pa onda ne mogu dovoljno da sublimiraju, da postanu dobri hirurzi, nego počnu da čere čeljuska tela na drugi način. Jedan mali procenat njih uvek postoji, to je potencijalna opasnost da se kroz profesiju štite, kao što imate sadiste koji vole da čerče životinje pa odu u veterinare. Većina veterinara su jako humani i dobri ljudi. I to su strašno plemenite profesije. Mali procenat njih se tu sakrije. Tako je isto sa pedofilijom. Ima pedofila koji namerno idu u te deče neke organizacije za zaštitu dece i najbolji interes deteta, gde oni dolaze u kontakt sa decom. Kako će drugče doći u kontakt sa decom? To ne znači da su svi pedofili performativni. Imate latentne pedofile koji nikad nisu ustupili u zločin. Koji, recimo, eto tako maštaju u toj deti. Jedan od ministara francuskih je bio latentni pedofil. Ministar kulture, uzemljeno, bude rečeno se tu nije. Mitterrand ga je sklonio, pa su kad je Mitterrand umro, vratili ga. Ali nikad nije prešao u zločin. Gledao je neke slike. Ja mislim da je i to strašno. Strašno je kad pošla difuzija slika. Međutim, ovde imate i neke zaista ove prave te pedofile koji se služe decom kroz te organizacije. U Americi postoji u par država je pedofilija ozvaničena i dozvoljena i oni kažu da šire ljubav među decom. Čuvena američka socijalna radnica nije bila psihijatar, ali nije bila ni socijalni radnik, bila je više društveno angažovana osoba, Judith Risman, se godinama sudila sa njima, jer oni su se pozivali na Kinsey report, znači na taj Kinsey izveštaj, da zapravo deca moraju biti seksualno stimulisana od kako se rode, i jer je to dobrobit za decu itd. itd. To je jedna naučna priča. Opet imate stručnjaka koji je lekar i koji nije ni malo laik i koji to priča. I koji zapravo time pokriva pedofiliju, jer je i sam bio to. E sad vidite, on kaže, mislim, eksperimenti, ali oni nisu širi ljubav među decu, nego to su silovane. Ne možete vi širiti ljubav, vršiti seksualni akt sa detetom od godinu dana. Taj izveštaj koji je tamo ušao, Boga mi, u velike sfere, opet u sfere moći, politike, novca itd. izdejslovali su da imaju časopis svoj, da imaju kancelarije.
Sad ne mogu više se setim ni u kojoj državi, jer se Risman sudla s njima svuda, ali u Americi imaju u jednoj državi prostorije, kuću, znači lokaciju, časopis, legalnu delatnost. I u tom časopisu oni pokazuju kako se, jeli, šta rade sa decom i tako da, znači potpuno legalizovano. E sada, sadašnja američka administracija, znači sa Trumpom, hoće sve to da pohapsi. Međutim, to će biti velika i teška borba. Ali oni de facto postoje. U Nemačkoj traže svoje ozakonjenje. Tamo su prozoofili krenuli, vidite celu tu patologiju. Sada pedofili isto to traže. Nisu još dobili, na putu su da im se dozvoli legalna aktivnost. To su stravične stvari. Mi moramo da se izborimo protiv tog zla dok se to ne dogodi. Kad uđe ta moda da se i oni legalizuju kao specifična populacija, onda će to biti nešto gde više neće moći da se izborimo. Htio bih nešto da preciziramo. S jedne strane imamo sekte koje su pedofilske, čuveno je jedna sekta koja se zove Kolonija, koja je osnovao jedan nacista u Argentini, koja je u stvari bila pedofilska sekta. Imamo te satanističke sekte koje smo pomenuli, koje praktikuju krvna žrtvovanja nad pentagramom i pijenje krvi nakon čega slede orgije, imamo detaljne opise. Čak i kod nas imamo satanističke sekte koje se okupljaju po privatnim kućama i u to svrhu izgleda je došla Marina Abramović u našu zemlju da osnuje u takvu satanističku sektu ili da pobegne od Trumpovog progona pedofilije u Americi. A s druge strane imamo jedan državni projekat u okviru obaveštajnih službi, pomenuli smo Mengeva koji je bio jedno vreme u vojnoj bazi na Floridi, koji je s jedne strane inspirisao taj državni program obaveštajni američki. Imamo čuvenu Franklin aferu gde je bio senator de Camp uključen u raskrinkavanje u čuveni bivši... Ja sam opisao i neke druge američke psihijatre koji su radili te žakove masovno na desi. I čuveni bivši šef FBI-a Ted Gunderson gde je bio uključen isto i moj i naš drag prijatelj Vuk Jovanović, koji je tada u to vreme boravio u Americi i dobar isto tako prijatelja porodice Trump i njegove bivše žene. Da, njega su potpuno osakatili. Dakle, hoću da kažem da postoje s jedne strane državni projekat, a s druge strane sekte koje se bave pedofilijom, a s treće strane imamo poremećene pojedince koji su pedofili. Ti su najmanje opasni. I sa četvrte strane imamo taj program u dubokoj državi, gde se smatra da je ekstrakt epifize male deci, u stvari elikse mladosti, to je takozvani adrenokrom koji sad može i preko interneta da se kupi. I zbog toga u stvari imamo to krvno žrtvovanje kod San Francisca, koje je snimio Alec Jones. Jeste, ali ne samo zbog toga. To je racionalna priča krvnog žrtvovanja, eliksir mladosti i tako dalje, to imate ovu baronicu mađarsku, kako se zvala, Batori, koja je cedila krv devojaka, jel? Stravično, mislim, realno slučaj iz istorije, na kraju je osuđena, ali imate i regresiju psihotiču u akutnoj psihozi, Renfieldov sindrom, to je sindrom vampirizma, gde se pije krv, jel? To je psihotično stanje. E, vidite, to sad, kad je u pitanju psihotično stanje, onda to nije racionalna priča da se podmladi, pa da pije krv da bi bio mlađi i tako dalje. Na kraju krajeva jedino, kako su krv životinja, krv svinja je najsličnija nama, jel, pijete krv drugih životinja, opravite se. Ali, u regresiji psihotičnom, kod tog sindroma vampirizma, to je u stvari regresija na paganska žrtvovanja. Jer čovjek koji oboli u teškoj psihozi, on regredira na stupanj tog paganskog čovjeka. Jer neka vrsta, u tim sektama koje žrtvuju imate racionalne ljude, jeli, koji su prave psihopate, psihopata zna šta radi. Ali imate i ove psihotičare koji više ne znaju šta rade, jer oni su zaista u regresiji, znači u bolesti čovjek pada na regresiju čovečanstva, na neki način. I kao što su nekada u animizmu žrtvovali, jeli, bogovima, decu, životinje i tako dalje, ali to je bila vera. To je bila vera da time dobro čine.
Tako čovjek u teškoj psihozi može da regredira na taj stupanj i da onda taj sindrom vampirizma izađe iz njega, ne kao iz psihopate, nego kao iz jednog teškog poremećenog, recimo, šizofreničara. To su bolesni ljudi. Međutim, ima oni koji to zloupotrebljavaju, a to su psihopate. Jer ono što ljudi moraju da znaju, razlika između afektivnih psihoza tipa paranoja, skizofrenija i psihotimija i ove psihopatije u tome što ove prve su bolesti emocija i često imate ljude potpuno, on narod kaže, lude, jel, koji ni ne znaju šta rade, dok psihopata uvijek zna šta radi. I on to radi svesno, proračunato, iskalkulisano, s predumišljajem, evo imate sad aferu nekih mega diploma, pa vidite kako se to radi. Znači, ti ljudi su, ti ljudi koji tako postupaju, svesno računaju, recidiviraju, svaki put isto urade, kad ih pitate jeste krivi, nisam, jer biste ponovo bih, i tako dalje. To je posebna kategorija gde mi kad veštačima kažemo uračunljiv. Znači, nemojte ga osloboditi, uračunljiv je, znao šta radi, radio je namerno, radio je s uživanjem. Ove druge koji u afektu ubiju ili u afektu regrediraju na Rembrandtov sindrom, odnosno na vampirizam, možda su stvarno bolesnici teški, onda ih osudimo, ali na bolnicu. Ja. Njih ne, oni ne idu u zatvor, oni idu na psihijatrijsku bolnicu, znači efekti su isti. Ali velika je razlika u psihologiji morala, intencija, namera s kojom ste činili. Da li ste vi činili zlo svesno, da li ste se igrali u tom slučaju, da li ste zavodili te mase u sekti pokazujući žrtvovanja, da li ste promovisali u nekim sektama nekoga koji je uspeo da ubije dete, ili ste to radili u teškom afektivnom psihotičnom poremeću, pa posle svega digli ruku i na sebe. Kao što obično afektivni bolesnik kad učini zločin, obično i sebi pokuša da naudi. Psihopata ne. On nikada na sebe ne diže ruku, on samo druge gazi i druge maltretira. Znači radi svesno, iskalkulisano, proračunato, potpuno racionalno i to je onaj najveći zločin. A znači odvajamo od ovih koji su u toj regresiji, pa piju krv jer su u regresiji. Jer se u njima probudio paganski čovjek, ajde se metaforom izrazimo. Ne, ovdje je to, što vi kažete, eliksir mladosti, ajde da uzimamo ovo, znači to je već jedna, to je jedna potpuno osmišljena priča. Naravno da se i to radi, naravno. Ali ovdje su u pitanju i organi, znate, jedan dečji bubreg košta 300.000 evra, jedno dečje srce košta od 100.000 do 500.000 evra. To su monstruozne stvari, ja imam tačno tarifu, mi smo to dobili, šta je to? I kada vi proglasite, zamislite vi jedno zdravo srpsko dete koje su lažno upisali kao hendikepirano, koje ode na to. Nema roditelja ili nema gde da se vrati, nije u evidenciji, otišao, ništa se nije desilo, niko neće za njim plakati, pa ajde što da ne. Što ne bismo mi našem prijatelju političaru kome fali bubreg dali, jel? To je ono najmonstruoznije. Ja nisam, ja sam to hiljadu puta rekla u raznim intervjuima i ovom Teši Tešanoviću i raznim drugim televizijama, ja sam uvijek bila protiv smrtne kazne. Sam smatrala da smrtna kazna uplaši one koji nisu ni sposobni da izvrše zločin, a koji se zgroze, jer izvršenje svake smrtne kazne je varvarsko, a one koji to jesu, koji su prave ubice, njih ne uplaši, nego ih samo stimuliše. I onda sam govorila, ona ničemu ne sluša. Osim ako ćete da racionalizujete da ne plaćate život nekom kriminalcu u zatvor 40 godina. Ali, verujte da u ovom trenutku, kada razmišljam šta rade sa tim bebama i malom decom, da to jeste kategorija koja bi zaslužila smrtnu kaznu. E sada, ajde da ostanemo protiv smrtne kazne, ali to je kategorija ljudi koju treba direktno osuditi na doživotne robije i tu nema priče, to se tako radi. I Francuzi ih odmah pohvataju i osude, ali ih neko iz Belgije, iz Brisela, iz Amerike, iz Nemačke, plati za njih sumu i odvede ih, i spasi ih. Samo da napomenem, kad u pitanju adrenokrom, odnosno taj ekstrakt iz epifize, a to su proučavali još psihijatri, naše kolege, da on ima ekstatična svojstva droge, dakle, kad se uzima, eto, jedan podatak. Pa zato što ima ceo naš nervni sistem ima te neurotransmitere koji, recimo, višak dopamina izaziva, kako se sad, ja tražim to materijalno objašnjenje, ne mislim na funkcionalnu skizofreniju, nego na ovu organsku. Pa višak dopamina možda izazove i te neke razne iluzije i tako dalje.
a manjak litijuma u mozgu, recimo depresivne, znači su substance koje već delimično i postoje u našem mozgu. I te koje imaju taj statična, da kažemo, eto, recimo neka ogromna količina serotonina i tako, pa sa to ima dejstva kao da ste peyotu, jel, meskalinu uzeli. To su i biohemija to jako lepo opisuje, naš mozak je čudesan, u njemu se nalaze u stvari pojačivači senzacije i ukusa su već u našem mozgu. Znači to je, ali to je, pazite, to je jedno, to je Mengelovsko objašnjenje, racionalno, naučno, sad ćemo da radimo deo mozga jer on služi to, toj svrsi i koristi. A to ne može da se radi čak i na onim ljudima kojima je u Prvom svjetskom ratu mozak bio stvarno razbijen, jer tad su rađeni eksperimenti na ljudima koje je trebalo operisati jer su već bili invalidi. A ovo su živa deca koja su potpuno zdrava bila, kojima je ono operao glavu i radio sve to. I naravno na blizancima, i samo sam ovo, pošto sam to zaboravila da kažem, deo, najveći broj beba koji je otiman iz Jugoslavije tadašnje i sada Srbije, jer se to nastavlja, jesu upravo monozigotni blizanci i sada uzimaju takvu decu i takve bebe, a to je upravo program Mind Control Ultra Search i svi ovaj podprogram i traže upravo blizance. Jer su ili devojčice male koje su išle u program predsjedničkih manekenki, to sam objasnila šta je, ili kada su za eksperimente trebalo da idu, onda su traženi monozigotni blizanci, najviše nije slučajno što je Mengele upravo tu populaciju tražio, oni jesu najinteresantniji za eksperimente, ali za životne eksperimente, ali ne možete na njima raditi. On je na taj način čika Mengele uz bombone koje im je davao, kad bi izvršio eksperiment na njima, onda ih pošalje u tu krematorijum i gotovo, tako su ta jadna deca završila, hiljade takve dece, da bi taj čovjek, evo vam primjer jednog okorelog psihopate koji nije stvorio nikad super ego, koji ne zna šta je savjest, koji, da bi taj takav čovjek koji je hiljade blizonaca usmrtio, znači oni su završili ili, kažem, injekcijom tom koja se daje za takozvano letalne injekcije da se usmrti ljudsko biće ili u onim gasnim gde je dim bolje išao, on je posle toga bio u stanju da prenosi program u Ameriku, da još živi kao Bob Ivan u Južnoj Americi i na kraju ga je Bog uzao na nekoj plaži gde dobio moždani udar. Pogledajte sad tu strukturu ličnosti. To su tim okoreli zločinci, on do kraja nema osjećaj savesti, nema krivicu, nema pokajanje i nema ništa, nijedna red nije ostavio da se kaje zbog te. E vidite, to je ono što u našoj struci jeste najveća misterija. Kako se formira takav čovek, a i da ima neko detinjstvo, i kao što smo malo čas u razgovoru rekli, patologija je dinastija i dinastička, ponavlja se, nekad možemo da kažemo za žene ubice koje postoje, ja sam pominjala Nada Šakić, Vesna Bosanac i razne druge, ja? Manje ih je nego možda muških bića, ali ima žena ubica, da su žrtve, jesu neke žrtve, ali kako se formira taj profil ljudi koji bez tunke savesti na ovaj način serijski usmrćuje ljude. Ja mogu da razumem kao slučaj šta je afektivno ubistvo i kada čovjek puca zato što ne može više da izdrži, ja bi odmah da veštačem, ja bih odmah ovu coku koja je ubila izvršte, ja bi odmah i oslobodila. Rekao, izvodite iz zatvora, izvodite iz bolnice, ona je žena potpuno normalna. Ona je izvršila u afetu ubistvo jer više nije mogla da izdrži. Ta je nju ubijao ceo život, ona ga je ubila u jednom trenutku. To bi je veštačila kao normalno, oslobađen. Ali ove, tipa ovi sadista koji otimaju decu po Srbiji, koji vide majku koja vrišti, koja puzi, koja moli da vrate dete i koji to dete drža dve godine i ne daju da ga majka vidi, kao što slučaj Trkulja gde Marija nije mogla da vidi majku ni za svoj rođendan. Znači, koji su to profili? Ko su ti ljudi? Zašto Srbija ne ustane da se s njima razračuna? Ako neće pravosuđe, a ja mislim će to da dođe i sve tako što će doći sva ova hapšena bandita sa Balkana, tako će doći i za ove stvari, vrlo brzo, jer ako u Americi krene čišćenje, krene će svuda, kako mi kao ljudi, građani, normalni, mislim, Srbi ovde, kako mi možemo uopšte da živimo uz misao da takvi ljudi dalje rade, bude se i rade taj svoj posao? Eto, to je ono pitanje koje ja postavljam u ovoj knjizi, moleći Boga da se neka od tih dece spasu, evo u knjizi su opisana nekoliko slučajeva dece koje su se izvukla, odnosno,
osvetila, ajde da kažem osvetila, ne volim reći osveta, osveta je uvek tragična, nema osvete koja nije tragedija. Jer osveta ne pobedi, osveta je stari zavet, paganstvo je stari zavet, to nije novi zavet, osveta je, osveta ne pobedi zlo, nego samo taj, kako sam i rekla, samo taj kosmički kantar dovede u ravnotežu dobra i zla, pa poravnja. Ali nama je cilj da dobro pobedi, a ne samo da bude horizontala. Osveta nije rešenje, ali to je, moralo da se desi, da su deca morala na neki način da zaokruže svoju priču, a na kraju krajeva njih je nesvesno, ove zločince je nesvesno vodilo ka kazni, kako to lepo Dostojevski u celoj svojoj literaturi, zato i jeste veliki pisac, govori, jer zločinac sebe sam vodi negde, odnosno nesvesni deo njegove ličnosti ga vodi tačno tamo gde treba, gde će biti kažen, ako ništa drugo da se susrete sa tom svojom žrtvom i da je pogleda u oči. Kao što sam i opisala jedan slučaj gde žrtva prepoznaje koji. Oni na kraju sebe dovedu do zida. Oni dovede se, ali gde je taj kraj? Zato ja želim da ova knjiga postigne to da se ljudi probude u Srbiji, da počnu da im prete, slobodno im pretite, mislim ljudi pretite, meni kažu vi pretite, pa pretimo mafio, bando, kriminalna, pretimo vam, pa ne da bi vas pohvatali sve da vas osudimo. Ovako zlo, da Srbija 2019. naša Srbija, pravoslavna zemlja, nekada program socijalnih centara, socijale, pomoći, porodi, da danas to trpi, da sedi ta mafija u vlasti i da vidi šta radi, da 6000 dece otmu bez ikakve sudske odluke i ne daju da ih roditelji vide po 2-3 godine, pa to ja ne znam, mislim da smo mi, ovo je kolektivna depresija, kolektivna učmalost, kolektivni, i zato je ova, meni je cilj da ova knjiga probudi, digne ljude, zato sam pisala realnim jezikom kriminalističkog dešavanja, a ne statistike, jer ja kad kažem 6000 dece, skoro 6000 oteto bez sudske odluke, to ne deluje na paleokorteks, na talamus, na vaše emocije, ali kad opišem kako je vrištalo dete i kako je majka puzila, onda se nešto čovečno u čoveku probudi, tamo gde toga ima. Ako je Mengela, nije bilo. Htio bih da napomenem ove značajnu stvar, odakle u stvari potiče inspiracija za ovakav jedan program. To je prvo ono što je Platon opisao u državi, da je opisao program odvajanja dece od roditelja, da je deca treba da budu data državi na vaspitanje, to je jedan program totalitarne države koje oni teže. A drugi program je jedan psihopatski program koji je dat u jednoj religioznoj knjizi, gde se govori o tome da mala deca i od 3 godine druge vere mogu biti silovana, može se sa njima svašta raditi. Da, to je niža rasa. A to je niža rasa, to je stoka. Undermensch, da, da. Upravo tako. To je jedan psihopatski program reda ovoga što smo imali kod nacista, upravo to. To su inspiracije, a sada htio bih da kažemo... Ali ono što ste rekli za sve totalitarne režime, oni proglase da dete pripada državi, to je u stvari posle socijalni inženjering, jer da bar pripada državi, pa i ajde, nego režimu, jer taj režim koji je tada na vlasti, on vaspitava dete, znači ako su nacisti, onda dete mora biti kao mali nacista vaspitava, ako je ovo sad u Srbiji, onda dete mora biti član vladajuće partije, znači to jeste program. I u Srbiji je danas proglašeno da deca pripadaju državi. I zato te obesne socijalne radnice, one, neke od njih koje to rade, one to rade u ime države. To je to, upravo ste to rekli. Da li je možda odgovor i u Milgrovim eksperimentima, to su eksperimenti poslušnosti spram autoriteta, da pojedine osobe u stvari nemaju psihopatsku deformaciju, nego jednostavno se nalaze u takvoj situaciji da ne mogu da kažu ne, zbog nagona za samoodržanje, nego su poslušne sprema autoritetu da ne bi izgubili posao. Odnosno, mi moramo da promijenimo čitav sistem, čitav taj državni program koji od dece pravi robu. Jer jedne ljude će da zamene druge. Ako sistem ostane i taj program ostane isti. Da, jer ta ideologija ljudskih prava, evo sad da prozovem profesore koji su meni nekad predavali, ovde bio Iva Ivić, recimo na dečjoj psihologiji, ja sam
Razvojno psihologiju. Pa da, pa evo, vi to znate. Ja sam to završala, ja sam posle u Francuskoj specijalizovala ka psihijatriji, znači to, ja sam, mene je Francuska formirala, mislim školstvo. Ali, ja se sećam tih ljudi ovde, pa ja ne znam šta oni rade, da, zašto oni ne progovaraju. Taj program dečjih prava koji su oni kao krenuli, u početku je bio pozitivan. Međutim, to je takva zloupotreba sada, da se to pretvorilo totalno u suprotnost. Pa ti ljudi bi trebalo da ustanu pa da kažu stop više, ne smete to da radite. Jer mi, samo naša struka može da obrazuje socijalne radnike, ne može socijalni radnik da radi s detetom. Ona, osim ako je polagao naše ispite, pa ni onda, ni onda, nije dovoljno polagati diferencijalne ispite. Vi morate znati dobro dečju psihologiju i psihopatologiju i tek tad možete da radite u tom socijalnom centru ili eventualno to mora biti vrhunski psiholog, dečji ili psihoanalitičar, a ne neka bezvezna osoba koja nema pojma, oni su sad usili preko tih gender studies, pa to se kroz prste, jeli, prolazilo je, znam kako je nekad je bilo školstvo strašno strogo. Onda, upravo smo to rekli. Ali ovaj program, što ste kazali, to mora totalno sistem da se izmeni, da se vrate deca porodici. Znači, vi možete korigovati roditelje loše, ako nema roditelja, to je druga priča, onda odmah na usvojenje, bez ikakvih tih ovih lagera za prodaju, pa jedna porodica, pa druga, pa treća, pa seljakamo dete, nema seljakanja deteta. Seljakanje deteta je kriminal psihološki, znači odmah ide na usvojenje, kao posle rata. Moja majka radila na smeštaju ratne siročani, potpuno dobrovoljno posle rata. Oni su znali porodice, deca su 7 dana usvoji i kraj priča. To su bila siročići koji nisu imali, to su danas doktori nauka. Odnosno, to su oni doktori nauka iz one generacije koja je još valjala. E sad vidite, vi možete raditi sa porodicom i opravljati porodicu, lečiti porodicu, ali ne možete vi otimati dete porodici. S kojim pravom vi to radite? Da vi hoćete da ne valja u porodicu, ajde radite se, radite porodicu, psihoterapiju. Dajte pare porodici, pa joj dajte psihoterapiju. Pa to dete mora da bude pored majke. Majka ne valja, u redu, sem ako je retardirana, ali onda sud odlučuje, a ne socijalni centar. Pa uzmite to pa radite, uzmite oca, mamu, tatu, dete, sve to tamo, kucu, macu, pa radite psihoterapiju. A ne uzeti dete, šta znači to uzeti? Znači to mora da se potpuno, taj program uzimanja dece mora da se poništi do kraja. Znači od starta krenuti. Ne može to više tako. Ne može nijedno dete da bude uzeto. Nema dečjih prava, ima porodičnih prava. Vi ćete porodicu lečiti, i porodično pravo ćete praviti, a dete ima pravo onda kad mu izlečite roditelje, a ne kad ga otmete od roditelja. Znači to je totalno na drugi aksiom mora da se postavi. Sve ovo pogrešno što su radili i možda nije startovalo kao pogrešno, postao je Frankenstein od toga. Znate, vi ste se igrali i napravili čudovište. To u Srbiji skroz mora se promeni, to ovi više ne mogu, to mora nova jedna generacija da dođe, potpuno drugačije obrazovanih ljudi, neću reći brifovani kao što njima rade, nego obrazovanih. Naš ustav ne štiti program ni mačizma ni radikalnog feminizma, naš ustav je jednak kako se deca obrazuju, ne možete vi obrazovati dete ni da bude Aga Turski, ani da bude radikalna feminiskinja i upravnica logora. Znači, mi to ne možemo, mi imamo ustav u Srbiji kako se deca obrazuju. Znači, ne može bar Nevernet da uđe privatno na mala vrata u centre i da na taj način obrazuje te socijalne polupismene radnice, a mi plaćamo socijalne centre. E pa ne može tako. To je užasan kriminal, to je državni kriminal, to je namerno napravljeno kao socijalni inženjering da bi se deca vaspitala za jednu ili dvije partije, ne za državu, nego za režim, Da je država, država je konstanta, a režimi se smenjuju, oni decu otimaju i oni ih spremaju za taj režim. To je nešto što protiv čega mora da se digne potpuno cela Srbija i ja ističem da je ovo politika. Ovo nije stvar kriminala pojedinačnog, porodičnog zakona, ne. Ovo je stvar najviše moguće politike, da je to dokaz, da je to geopolitika i politika, govorimo o ovaj program hladnog rata koji je upravo koristio tu jadnu decu, a to je bio rat između dva bloka politička. Znači,
ovo je vrhunska politika i vrhunski političari su konzumenti te patologije. Kada analizirate Nixona, Busha, Clintona, postoje njihove anamneze i njihovi, kako da kažem, dijagnoza onih pravih psihijatara, dobrih, profesionalno poštenih psihijatara u Americi koji su pokazali da je psihoseksualnost, vi znate da mi nikad ne kažemo seksualnost, nego psihoseksualnost tih ljudi, a to su bili predsednici američki, bila apsolutno poremećena i da su skoro svi imali neke pedofilske tendencije i da su, Cathy O'Brien govori kako vode ovaj, devojčice na silovanje i Bushu i ovome i onome, oni su svi užasno poremećeni i oni su ti konzumenti. Zato se to i drže, što je ta garnitura vrha potpuno patološka. Oni su ti, njima se, ne prodaju se deca direktno njima, ali oni su ti korisnici, razumete, i njihova klijentela. A ta klijentela to su najbogatiji i najmoćniji ljudi. A mi vijamo po raznim kriminološkim institutima, vijamo neke pojedinačne sirotinjske ubice po mračnim predgrađima. Ne, ovo je vrhuška svetskih političkih nivoa. Oni su kupci te dece, oni i njihova klijentela. Imate i fenomen te zabave, jer sve su u životu postigli, sve su nasilje postigli. Kad neko kao bankar ima platu 500.000 dolara mesečno, šta mislite, kakva je njegova seksualnost? Mi znamo da su novac i seksualnost povezane, tako? To znamo u psihoanalizi. Kakva je seksualnost tog sileđije? Jer sileđija je onaj koji uzima 500.000 evra, dolara platu mesečno i više, to je sileđija. Pa kako može biti seksualno sileđije? Pa samo silovanje. Znači, to vam je analogija. Onakvi kakvi ste u novcu i u grabljenju i kakvi ste prema vašem narodu, kako mučite ljude, tako radite i u seksualnosti. Sva naša dubinska analiza, psihologija, psihoanaliza, psihijatrija, sve jedno, ta dinamska škola, odnosno škole, sve pokazuje da je čovek onako kako se ponaša u profesiji, takav je u krevetu. Znači, to su bolesni ljudi. Oni moraju da siluju, oni siluju već kao bankari siluju sve, pa silovaće onda i u krevetu. Znači, to je ista ta vrhuška, oni su ti zločinci. Zbog toga to zlo traje. Da su to neki sitni manjaci iz predgrađa, to bi bilo pohvatano odmah. Ne, ovo traje, njih spasavaju jer je to vrh vlasti. Naravno da je jedina borba protiv toga, zato vam kažem da je to politička borba. To nije borba protiv porodice, to će ustati narodi. U Rumuniji je ustala cela Rumunija protiv toga. U Bugarskoj se digao narod, u Norveškoj gde se to dešava, pune su ulice Norvežana koji viču stop, bar ne verne. U Rusiji, kažem, najviši nivo, a Stahov i Putin su o tome pričali. U Kanadi se ljudi dižu, celo udruženje advokata, znači narodi moraju ustati protiv toga. I cilj moje knjige je da se Srbija probudi i da shvate šta se ovde radi i da je to najviši politički nivo. Nije politika pričati o fiskalnosti, o tome kako ćemo, ne znam, ne, pa ovo je politika, pa isti ti zločinci i ovo rade. Tako, naša borba je to da se deca pronađu, oslobode i da prestane otimanje dece, da se donese najstroži mogući zakon za one koji dete uzmu bez sudske odluke. A sudska odluka mora biti 1000 puta proveravana kad se dete otima iz porodice. I to bi trebalo apsolutno zaustaviti, ako želimo da preživimo. U prilog ovome što ste rekli, samo da navedem da je u Franklin aferi sudski dokazano da je taj pedofilski lanac vodio do kongresa Sjedinjenih država, do predsjednika Sjedinjenih država u to vreme. Teo sam... Od svih predsjednika, ne znam za Roosevelta, ali od svih posle njega, svi su imali pedofilske tendencije i to su priznavali. Pa molim vas, čuveni Churchill, i to sam u knjizi pomenula, koji je umro zvanično od moždanog udara, pa svi znaju da je nađen obešen za polni organ. Pogledajte vi sad to, dobro, on je bio ličnost istorijska, ali pogledajte vi sad tu genezu tih ličnosti, su ljudi u vrhovima vlasti koji su totalno poremećeni, totalno poremećeni. Nije lako izboriti se za svet gde će biti drugčiji ljudi u vrhovima vlasti, ali borba počinje induktivno, od dna, od naroda. Jer ovo je, a mi jesmo žrtve. Mi jesmo žrtve jer se uzimaju ta deca. Nicole Kidman je dete psihijatra koji je radio za njih. Njoj su dali karijeru, jako je, mislim, verovatno priglupa, ali dali su i karijeru. A druge su devojke ubijali.
ona je nekako prošla, verovatno i nju taj otac silovao, ali ona je prošla, ja u knjizi pominjem, dali su joj neke tamo filmiće, pogotovo čuveni onaj film, igra u onom antisrpskom filmu, ona je lepa žena, ali verovatno neka glupača, ali je prošla je zato što je njen otac njih zadužio. Druge su devojke ubijene. Marilyn Monroe je ubijena, mislim, ona je ubijena, ljudi je vide samo kao jednu lepu ženu u onim star komedijama, ona je silovana redovno u bolnici. Kad god su ispirali od ovih neuroleptika koje je uzimala, ona je napisala to u pismu, ona, po 15 njih su je silovali. To su strašne sudbine. I sad ajde da se pustimo te američke glumice, šta je sa srpskim devojčicama? Eto, to je ta priča. I na kraju krajeva, ajde da, i na temu feminizma da pričamo, pa evo ja, ne radikalnog feminizma, naravno radikalni feminizam je veliko zlo, to je zapravo suprotnost, ali ajde da kažemo za ove umerene normalne feministkinje i uopšte za žensko pitanje, pa postavim pitanje šta se tu radi sa tim našim devojčicama, evo jedna se spasla. Zato vam kažem, to je stravična stvar, moraju se ujediniti duše, savez duša u borbi protiv toga. Svaka duša običnog čoveka je važna. Ja bih volela da knjigu pročitaju ljudi, odakle god da su, pisala sam je onako da je svako vidi, svako pročita. Nema tu psiholoških analiza mnogo, dve, tri tamo strane, pri kraj. To su događaji kako su otimali decu, koju su otimali decu i šta su ta deca kasnije postigla. Sve je istina. Osim ono što je bilo za 20 godina sa tom decom, jer sam to morala, jer neka od te dece danas imaju 7-8 godina, a ja sam pisala za ovu novo otetu decu, šta će oni biti za 20 godina, da bih molila Boga da to postane, da se spasu i na neki način ne osvete tim ljudima, nego da se osvete zlu, jer se ta deca moraju osvetiti zlu. Htio sam da, nešto da vas pitam kao kliničkog psihologa, dakle kao... I antropološki psihijatrik, da. Vi ste doktorirali na Sorboni. Da. Kada je Epstein navodno izvršio samoubistvo, ali dokazano je da u stvari nije ni mogao da izvrši samoubistvo u tom zatvoru gde je bio, reakcija Hillary Clinton je bila histerični smeh. Kako to tumačite? Budući da su Clintonovi bili povezani da. I sa Epsteinom, i sa nizom ubistva, i sa trgovinom droge, pa, dece. I predsednik Trump je poznavao Epsteina, on je otud da je spasao Melaniju, on je poznavao tu bandu ljudi, ali nije činio ono što oni rade. To je sad posebna priča, oni su u aferi, odgovorit ću na pitanje nama, oni su u aferi Epstein pokušali da Clintona i Trumpa stave u istu poziciju, pa to nije isto. Clinton je direktno kriminalac, a Trump je samo znao te ljude. Jer Trump je spasao jednu devojku, vidio je šta rade. Bez obzira na sve drugo njegovo, ja politički ne govorim, ne govorim o američkoj politici. On je prosto video šta se dešava s tim devojčicama. Epstein je trgovao tim devojkama i on je imao isto tu poremećenu potpuno, on je voleo te male balerine, silovao ih je redovno. Šta se dešava? Retoričko pitanje, zato što znam da znate, pa kao kad se na sahrani neko smeje. Taj histerični smeh je znak ili velike tuge ili velikog straha. To je konvertirano. Znači, ona je sad ta Clinton, mislim, rekla bih babetina, ali neću da vređam razne bake, ali ona je zlikovac. Ona je, za razliku od trenutka kad su ubili Gaddafija, kad se stvarno smejala, srećna, ovo je sad bila panija, ovo je bio paničan smeh u strahu. Oni su sad u ogromnoj panici, jer je sadašnji predsednik Amerike rekao da neće stati dok oni ne završe svi u zatvoru. Zna šta su radili. I ne samo kriminal, droga, narkotici i tako dalje, Clintonova administracija je tako krenula preko ko zna kako ubistava. Oni su u tim satanističkim sektama i takako bili aktivni i odrađivali su za sve svoje klijente pedofile, kojih je puno, znači to je bilo vezano za njihovu vlast. Mislim da se sad ti ljudi izuzetno plaše jer je napravio spisak njih za hapšenje i mislim da se sve te koji su učestvovali u obredima, ritualima satanističnim, da će oni doći na red da budu pohapšeni u Americi ukoliko opstane sa tom ekipom na vlasti i koliko ti ljudi oko njega budu, ali otvaraju se slučajevi, a na sreću i naša tamo srpska dijaspora radi na tome. Oni dosta rade na tome i ja sam ih molila, Srbe Amerike i Kanade, da apeluju na to da se u Srbiji nastavlja taj fenomen koji je vodio onome
protiv koga se sada oni tamo u Americi bore. Znači da se ovdje to nastavlja, da mora to da, da mora da dođe internacionalna osuda, kao što je već bila i osuda suda u, u Strasbourgu, koji je direktno osudio taj Barnevernet sistem i praksu, i teoriju i praksu, i koji, evo, u svetu je to osuđeno, kod nas se to i dalje praktikuje. Ljudi nisu shvatili šta je to. Zato smo i opisali da kažemo šta je to. Dakle, odgovor na ovaj, vaše pitanje, ta žena se u ovaj, ogromnom paničnom strahu histerično smeje, jer verovatno osjeća da će blizu doći njihov kraj. Oni će biti svi pohvatani i osuđeni, ili će im onako na drugi način više sila presuditi, kao što to biva. Ja to uvek i kažem, francuski pisac La Fontaine uvek kaže, ovaj je govorio, ovom kutu sa destine, pa ali što nam pripoli biti. Na sudbinu nađemo onim putem koji izaberemo da bismo utekli. E tu nas sačeka, to je naravno i logička ontologija, ali to je to. Htio bih na kraju ovog razgovora da popričamo nešto i o tehnologiji oduzimanja dece bez sudske odluke. Možda bi bilo to najbolje na vašem ličnom primjeru, kako se to sve desilo. Jer postoji jedna procedura kako oni to rade. Dakle, to je državni kriminal ako nešto uradite bez sudske odluke. Naravno, pa to je kriminal, ne samo državni, to je uopšte čovečanski kriminal. U formalno-pravnom sistemu svaki sudija zna da, pa ni sudije nekad ne donose odluke, ne nekad, u Srbiji skoro nikad, ali kad je u pitanju deča, ovaj, psihologija, kažem, otac supruga je bio predsednik suda za decu u Francuskoj, on je znao jako mnogo, oni rade jako mnogo psihologije i psihijatrije, njihove sudije, a i pored toga što je sve to znao, on je uvek tražio veštačenje. Znači, se tako radi, kod nas se ne traži veštačenje da ne bi platili. Oni ni u krvnim delitima ne veštače, retko veštače. On je veštačio čovjek svaki put. Daj, brate, veštaku, pa da vidim po jednom, pa drugom, pa treba da bude i više veštaka. Nikad mi, jako je sam znao kao sudija psihologiju i psihijatriju, opet i traže veštačenje. Dakle, sudska odluka je već po znakom pitanja nekada, a odluka bez suda je čist kriminal. I to da sudije u Srbiji ne dignu glavu i da kažu, aman, kako vi smete socijalne radnice, bre, to da radite? Pa to je naše, to sudija radi. Ne, to ove, znate kakav je tehnologija? Dobro, meni nisu uzeli biološko dete, nego siroče koje smo pomagali. Znači, lakši slučaj nego kad uzmu biološkim roditeljima. Ajde tako kažem, onda je to strašno. Pogotovo što znate da je to, ja znam da mi je to učinjeno da me zastraše, da meni je učinjeno da bi mi zabranili da govorim pro futuro. Kao što sad ova iz socijalna radnica, odnosno ne znam, psiholog neki iz centra Zvezdara, mene tuži za uvredu časti i ugleda, a ja pričam kakav kriminal je ona radila, realni akter kriminala, i kad god poentirate kao stručan kriminal u državnoj upravi, nađe se neki činovničić čiji ste ugled uredili. To je sad ta metodologija. Slav tužbe, to je tužba cenzure. I da bi vas cenzurisali kao naučnika, novinara, javnog radnika, javnu ličnost, oni kažu uredili ste nekog tamo potpuno bezveznog čoveka koji je pitanje da li ima ugled i tako, ali nije bitno, ali skroz nevažno. Jer kada naučnik, novinar i javna ličnost kritikuju nešto što ne valja, oni to nema lezionu sposobnost. Vi po Ustavu Republike Srbije imate ne pravo, nego ja imam obavezu da kritikujem. Mene bi u Hrvatskoj izbacili iz nekih struktura kad bi znali da ja ne kritikujem. I onda se nađe neka glupača koja kaže meni ste uvredili ugled i čast. To ne može, mislim, to ne može tako, već tu mora da se završi sa tim. I sad, kakva je metodologija? Metodologija je briefing, ovaj, Barnevernet briefing. Oni slušaju kurseve koje im daje, recimo, neki saradnik norveškog Barneverneta. Oni treba da slušaju našu nauku. Ja sam ta koja treba njih da obrazuje. Šta je dečja inteligencija, šta je dečja duša, koji su psihoseksualni stadijumi razvoja deteta, psihoanaliza, behavior, sve druge, ako ćete, kognitivisti, sve ćemo teorije škole da im kažemo, praksu ćemo da im kažemo, reći ćemo šta je identifikacija u ranom periodu, u kasnijem periodu, kako je razvoj dečje inteligencije, emocija, moralnog mišljenja, to mi učimo. Mi o tome učimo, to je naša uloga. Ne, oni su sada nas koji znamo nešto, sklonili, stavili ove potkupljene
i ušli u tajni, kako da kažem, privatni Barnevernet Education po tim raznim centrima, oni to tajno rade, jer to nije, Ustav Republike Srbije to ne dozvoljava, niti zakoni, i oni njih uče. Kako ih uče? Metodologija je uvek ista. Uče ih onako kao što su nacisti učili svoje crne trojke, znači, kažu, uđite u kuću brzo, tabanajte cipelama, sad vam govorim onako bukvalno operativno kako to izgleda, tabanajte ovim čizmama, cipelama, to je ovaj pokazivanje moći, tako su radili svi jeli, osvajači, nacisti posebno onim čizmama kad ulaze da hapse nekoga, znači to je simbolika zvukova, telesnih pokreta i tako dalje, to sve ima u psihologiji svoje objašnjenje, znači uđite brzo, u velikom broju uđite, ne ulazi jedan, nego petoro, šestoro, tabanajte i sve snage da već te roditelje od kojih uzimate dete, da oni već padnu kad vas vide, znači, što bi rekao naš narod, da se smrznu. Znači, to je intimidacija od početka, da ih zastrašite, oni onda više nemaju snagu za borbu. Onda uđite, brzo nađite neki pretekst, recimo frižider, kod ove sirotinje su uzimali frižider prazan, šuga, dete ima šugu, znate, šuga, mislim. Taknete dete, morate dobiti šugu, ali oni nemaju pojma ni šta je šuga. Zato ministra za rad sad iz ovog cijela Srbija ga zove šuga. Onda, dete nije očešljeno, nije očešljeno. Meni je jedna glupača, isto i se izvinite opet na ovom izrazu, iz tog hranizijskog centra rekla, jao, pa sveska ima uši, kaže ovako, uzme ovu školsku svesku. Pa kako može da ima uši sveska? Kažem, pa ljudi, pa ne, da ima onaj pramen, pa vidi, pa i džep joj nije kako treba. Aman ljudi, dete, siroče, majko li vam vašu, sada vidi uši ili pramen. Ali to je priprema, znate, to je priprema kulpabilizacije, tako počinje. Tako počinje. Pa onda, dušo, kako ti je? Dete malo, dete pojma, nema, ono vidi nešto, znate, oni dete manipulišu izvlača. Onda dete kaže, dobro mi je. Ali, pa kako ti je dobro? Pa je ti stvarno dobro? Ma nije ti dobro. I onda rade, znate, onako, maltretiraju to dete dok ga ne zastraše da izvuku nešto što ne valja, onda nose dete. U knjizi je opisan slučaj kako su uzeli ovaj dete ovog malog Darka, mislim, strašno, to da ne pričam. Otet je bukvalno onako, obično upadaju u 6 ujutru, isto znači, eto, to su te policijske metode. To bar ne mene tako prifuje. Uđite rano ujutru, uđite dok roditelji nisu probuđeni, uđite, tabanajte cipelama, treba da uzeti petoro, šestoro, zgrabite dete odmah, zamajavajte roditelje i dete spuštajte dole. Tako je uzeta Marija Otrkulje. Oni su upali onda u 5 ujutru, traže od roditelja ličnu kartu, ovaj imao dovoljno prisebnosti, otac čak i u tih 5 ujutru da kaže, a šta će vam lična karta kad znate ko sam, znate gde ste došli. Ne, pa ste on imao i toliko logike u toj muci da to pita, dok on vadi ličnu kartu, dete je već isto to dole. Majka vrišti, puzi, vratite, ne da, ona se još nada da će ga i videti. E, nema, gotovo. Onda neće videti baš 6 meseci. Pa će onda u kontrolisanim uslovima da viđa dete, gde te babetine sede, znate, i kada, recimo, porodica Trkulja posle ko zna koliko vremena može da vidi dete, koje nije mogla da vidi ni za Novu godinu, ni za slavu, ni za rođendan, znao, samo ovo bi dala, 10 godina robije, 10 i 10. 30 godina robije, samo za to bi im dala. I onda mogu da vide dete posle toliko vremena, i ja kažem, Mila Alečković je rekla, pojeste Trkulja, kad vidite Mariju, recite joj, vraćaš se kući brzo. Recite, Mila vam je to rekla. Oni dođu i kažu Mariji, detetu koje se jedva, dete se oduševilo, mama, tata, grli, kaže, dođi ćeš brzo kući, dušo. Oni mene poslušaju i kažu da ova jedna iz socijalnog centra kaže, ne smete to da kažete. Pa ja bi je uhvatila za vrat, tog trenutka je udavila, evo, to vam kažem. Ona kaže, ne smete to da kažete detetu. Ne smete da kažete da će se vaše dete vratiti kući. Znate šta, ako Srbija ne ustane, pa ja ne mogu da kažem ljudima, uzmite pištolje pa ih pobite. Mislim, to ne mogu da kažem. Profesionalni moral me toliko, kažem, inhibira da to ne mogu da kažem. Ali ne budu li sudovi sudili u korist ovih porodica, to će da bude. To će da bude. Ljudi će preći na to da će se fizički braniti toplim i hladnim oružjem
I svojim rukama, jer nema druge, znate, majka koja napadne, ona koja otima dete, je uvek u pravu. Šta je bilo razlog da vam oduzmu dete? To je u stvari bila šuga. Ja se sjećam, kao mali sam imao zaučenje, pa nisu me oduzeli od bioloških roditelja. Pa ne, pa mislim. Kako je to moguće? Koliko mi je poznato, vaša usvojena čerka imala sve uslovi, išla je u francusko-srpsku školu, onda proputovali čitavu Evropu, zahvaljujući vam. Nije, moram da kažem, nije još bila usvojena, bila je na putu tom, ali nije imala gde da se vrati, to je suština i to je bila sudska odluka, ja se u to nisam mešala. Šta je njena sudbina prethodno bila, ali nije imala gde da se vrati. A tu sad dolazimo na ono što smo rekli na početku, postoji uzrok i razlog. Razlozi su razni, uzrok je samo jedan. Uzrok je bio ovo što smo pričali čitavog intervjua. A razlog koji su našli, to je ono atentat u Sarajevu, razlog koji su našli, to je dete ima šugu. Pri tom, oni su te glupače nisu shvatile da kad su piknuli dete, morale su i one da imaju, da dobiju šugu odmah. Zašto šugu? Sad ću da vam kažem zašto. Škola u kojoj je dete išla, elitna škola, ja sam htjela namjerno da to siroče ide u najskuplju i najelitniju školu u Beogradu, namjerno, i ona je tamo počela da postiže uspehe, tako su je uzeli. Elitna škola je rekla da je dete bilo zdravo, čisto, medicinski pregledano i da joj ništa nije falilo. I oni i pored toga, škola je državna institucija, škola ne štiti mene, škola štiti istinu. Ja? Oni su i pored toga rekli da dete ima šugu. Zašto? Sad ću vam reći, to je znači bila želja da mene povrede, znači intimidacija. I onda taj idiot od ministra, koji je u stvari jedan kriminalac, a ne ministar, nadam se da ću uskoro biti počišćen, koji se zove Zoran Đorđević. Ne znam da li je doktorirao na Megatrendu ili gde je doktorirao, ne znam, znam da je, ima neke diplome da se školovao na toj školi, ali potpuni idiot, a o psihologiji ne zna ništa. Pitanje da zna i o ekonomiji, ovdje nema apsolutno nikakvo znanje, nikakvu kompetentnost, znači izabran je samo kao čovjek koji verovatno sedi tamo na tim parama, jel? Koje Evropska unija daje za migrante, pa oni to kradu. E sad vidite, on je pokrio te socijalne radnice i te svoje konkubine najverovatnije, jer to tako ide u Srbiji. On izlazi na televiziju i javno stigmatizuje dete. I kaže da je dete imao šugu, ne kažem ja, nego on kaže. Znači, za to već treba da je kažen što javno stigmatizuje dete, a to ne sme. Ali, baš njih briga za to dete, za njih je to siroče s Kosova kao šutira je kao loptu. Ne. Njima je cilj bio da mene ponize i povrede. U moja kuća koja je čista kao apoteka, gde je cijela Srbija bila, hvala Bogu, cijela Srbija svedoči šta mi je kuća, jel? Ništa mi ne mogu, jer cijela Srbija ih ismeva danas. Ali cilj je, kako su dobili ideju o šugi? Tako što otetu decu smeste u Zemun polje, obično, blizu aerodroma, da odmah ode nekom strancu. To im je cilj, taj cilj obično uspe ili nekad ne uspe, u ovom slučaju nije uspeo. I u Zemun polju, Zemun polje je deo našeg lepog belog rada, nekadašnje Austro-Ugarske, gde danas, nažalost, redovno izbivaju epidemije šuge. Ja to znam, jer pogledajte na internetu, epidemija, Zemun polje, šuga. Tako su dobili ideju. I sad, pošto su to idioti koji ne znaju ništa ni iz medicine, ni bilo čega, njih je to šuga impresioniralo. Šuga, to mora da je smrtna bolest, šuga. I sad, pošto oni njima je cilj da povrede porodicu, misleći da ću ja sad da padnem u depresiju, da mislim, meni jeste bilo teško. A ja sam tada rekla, mafija kriminalna, ne da ću se s vama obračunati. Nego ćete završiti teško, jer ja sam dala majci na grobu zakletvu, koja je ceo život radila za srpsku decu, što u posljednjem pismu u knjizi to i vidite, jedan ipak pristojan i obrazovan čovjek je to i napisao, jel? Koji je bio visoko u vlasti ovdje. Znači, ja ću ih goniti do kraja, ali cilj je bio da vas intimiziraju, povrede, ponize. Ja mislim da su oni povredili i ponizili samo sebe. Jer im se cijela Srbija podsmeva i cijela Srbija bi ih pobila, da? Mislim, bukvalno će biti obračuna. E vidite, zato je došla ta ideja o šugi. Ja kad sam otišla kod ovog povjerenika za
informacije od javnog značaja Šabića, koji mi je dosta pomogao da dođe do nekih podataka, on je odmah rekao, Mila, to je politički napad na vas, pa rekao, znam da je to. Ovaj, a on počeo se smeje kada je čuo Šuga, preko je pomogao, možda iako je proliv da se dete uzme, kaže, jelo dete mnogo kavijara pa dobilo proliv. Čekajte, mislim, ne uzima se dete, ali ovo da vam kažem, kad ste me to pitali da završim sad sa tim odvratnim stvarima, kad je ta devojčica došla kod nas, ona je imala potpuno tule crne zube, potpuno crne, znači nema antibakterijske hrane, zna se šta izaziva totalni karijes, a šta je antibakterijska hrana, mleko i jogurt, znači nije pila ni mleko ni jogurt u toj tamo baruštini u Obrenovcu. Kada se prvi put devojčica skinula da se istušira kod nas, ja sam imala rane po celom telu. Po celom telu imala rane. Ja kažem šta je, neću sad ime, mada cela Srbija za njeno ime, ja kažem šta su te rane, a ona kaže, pa imala sam, kaže, i vaške, sad se ona smeje, dete malo, a ja kažem kakve vaške naopako, pa kaže, svi su tamo imali vaške, svi su imali vaške, znate onako reči. Kaže, pa mi smo, kaže, svi tamo imali vašu u Obrenovcu. Kaže, pa dobro, mislim, em ima rane po koži, imala vaške, to je neka tamo žena sa sela, gde je bilo mjesec dana, lečila te vaške nekim specijalnim čamponima, to je bila dobra žena. Kaže, pa dobro, su to izlečene? Nisu, kaže, još izlečene, imam, kaže, gnjide sad u glavi. Ja, rekao, Bože, ja sad, a meni to strašno, ja vidim crni zubi, po koži neki ožiljci, ruke, ne ruke, nego leđa, sve. Da ne pričam sad o psihosomatskim reakcijama, separacioni strah, stezanje, plač, neću to ni da pričam. Ona je bila crnopača kad je došla. Izrasla je u lepoticu i u neko ko je u školi napredovao. Cijelo taj put je bio strašan. Ali ja sam se onda setila, kad su oni to rekli, ja se setim tih rana po koži. I rekao, ko zna šta je ona imala tamo? I koje boleštine i šuge ona imala u tom Obrenovcu? I to je njima dalo inspiraciju toj bandi i mafiji da napišu lažni izveštaj. Nema veze, to, mislim, ne smeta, nije sad to više bitno, to će biti u trećoj fazi, gonit ćemo i te lekare, gonit ćemo sve koji su sa njima sređivali. Ali evo vam epizoda o Šugi, a onda sam namjerno u knjizi, kad sam videla tog ministra da upeta ja na televiziji priča kakve gluposti i govori protiv mene, ja sam, pošto sam to jedino onako u romanu fikcijom uradila, ja sam prišla u televizoru, pogledala njega i u tom jednom trenutku sam dete arhitekta i slikara po ocu, zatvorila oči i vidjela sam rane na njegovom licu i užasne te sve kao rubeole, u stvari te rane od onog što izaziva Šugu, zna se, ja da sad to ne ponavljam. Onda sam sebi rekla, pa ti bre čoveče imaš Šugu, samo je ne vidiš, ti si Šugavac jedan odvratni. I onda sam naravno dala ima intervju da sam rekao, sram da te bude, pa rabo jedna, ne znaš ti ni ko sam ja, vidjet ćeš na kraju. Danas ga Srbija zove Šuga, meni je i to dovoljno. Ali ne bavimo se tim beznačajnim ljudima za srpsku istoriju, bavimo se ovim zločinom, kriminalom i ovim zlom, a ovim nagonom smrti, kako bismo mi zajedno rekli u našoj Turci, protiv koga ja mislim da moramo svi da ustanemo. U knjizi pominjujete i prekognitivne snove koji su najavili otmicu vaše usvojene čerke, a isto pominjete da je ona bila tipovana od strane inostranog kupca, da je bila plaćena i da je bilo predviđeno da se prebaci na prištinski aerodrom. Tako, samo još jednom vas ispravim, ja sam tako, moram deontološki uvek razmišljam, ona nije bila usvojena, bila je, mi smo želeli i ona je mogla postati, bila je recimo na putu usvojenja. Ta direktorka Dobrila Gujić, koja je posle otišla u penziju, je u stvari verovala, ja verujem, pošto je žena bila iz Medveđe, da je htjela da spase to dete s Kosova i da je ona je verovala da će dete zaista preći u to usvojenje i da ćemo mi obezbediti njoj školovanje i da nešto postane u životu. Znači, ona još nije bila, da kažem to zbog, mislim, morala i istine. A ovo što ste vi rekli, to sam naknadno saznala. Ovo kažem zbog toga što dete nije imalo gde da se vrati, a sud je dalje bio odlučivao šta će biti, mislim, u školi, ja sam toliko decu oškolovala koja nisu moja i neke studente i šta sad, dete treba da izađe iz te bede u kojoj, jel tako, da postane, u knjizi moje ona je postala nešto, ona je postala nešto i to mi je
Draže, molim se Bogu da to što sam ja u knjizi, to što je ona za 20 godina, da to i bude. Ali dobro, neka ljudi ako budu imali ovaj, snage da pročitaju, ja molim ljude da pročitate, jeste teška knjiga psihički, mislim ima mnogo bola u njoj, ali laka je za čitanje. A ovo što ste mi, pitali ste me za u vezi, šta je bilo u vezi toga, koja će, posljednje ovo pitanje. To s jedne strane, to su snovi koji su najavili, da a s druge strane imamo prištinski arhiv. Ona je, dete, sve od mala deca na tom uzrastu imaju jako fleksibilnu odnos svesnom i nesvesnom, ona se naravno tog, mi smo radili analizu snova, ja sam na sreću to s njom radila i pisali smo snove, odnosno crtali, ono što nije mogla piše crtale, ona se tog jutra, ja sam imala loš predosećaj, ja sam rekla probudi me, neću moći lako da se probudim, povuci me za nogu, probudi me, ona je to i uradila. Najavio se jedan taj da će doći, a njih je došlo nekoliko, a jedan se najavio kao u redovnu, kao sve je u redu. Međutim, to je banda koja je slagala, oni su došli kao gestapo grupa da otme, jel, da napravi, ali to sam sve rekla, neću sad ponovo, znači ona je te noći, tog jutra se probudila i rekla, sanjala sam, užao sam san, plakala, rekao, piši, brzo, crtaj. I rekla je, mi smo svi mrtvi. Mi smo svi mrtvi. I učiteljica Suzana je mrtva i ti, Iv, moj suprug, vi ste, kaže, isto preminuli, ona jadna nije znala da kaže preminuli, preminuli ste svi. Znači, svi smo mrtvi, i ja sam, kaže, mrtva. Ja sam s popom došla, ali i ja sam mrtva. I onda je nacrtala taj sandok koji se i vidi u knjizi, znači dete sve to osjetilo, sve. A ovo što ste rekli, ovo sam naknadnom analizom saznala od naših ljudi iz Francuske i jedan deo Švajcarske koji su mi našli, ono je, plan je bio, ne znam koliko su te socijalne radnice to znali, ali znao je jedan oligarh koji je u igri i koji je čak i dao pare da se to uradi. Plan je bio da, što su oni pretpostavljali da ja neću dati pasoš ili da će to biti, da ću ih goniti, oni su otišli na sud sad za zloupotrebu službenog položaja, to miruje, ali doći će to. Plan je bio da preko Prištine jednog albanskog para ode, pa deda ode dal kod njih ili negde, mislim, zna se gde to ide, gde deca takva idu, a ovaj, tamo sam da prebace za ovaj, i bez papira za Evropu i tako. To je bio plan koji je osujećen. O tome je čak i pokojna Verica nešto rekla, jel? Ali ovo su mi rekli i neki Srbi iz Francuske i Švajcarske jer su znali tog koji je platio. Znači, njoj je svakako bila namenjena prodaja. Ona je bila, ona je jeste i sad i bit će, ona je lepo belo dete, to vam je taj program, sad neće romsku decu, nego belu decu koja su jako skupa, jer bele rase nema puno, meni je sve jedno koje rase, ne govorim ja to, nego govorim sa stanovišta tih kupaca, sad tako dete se puno plaća, njoj je bilo namenjeno da ode negde, da ode bez povratka, a pošto nije bila tako reći u evidenciji, to bi prošlo lako, a ovaj zatamljenih naočara u srpskoj vlasti bi rekao, pa ne imamo više prava da pitamo gde je dete. I onda je Bog otac više ne bi našao. Eto, to bi bila sudbina te devojčice. I verovatno ono što smo malo što spričali gde su ta deca išla. Šta možemo da savjetujemo roditeljima koji se nađu u sličnoj situaciji? Ja sam imao prilike da budem prisutan u jednoj takvoj situaciji kada je grupa socijalnih radnika upadala u stan, ali mi smo njih na silu isterali iz stana. Kako je njihova dalja tehnologija i procedura, da li će onda da zovu komunalnu policiju i šta se onda dalje dešava? Pa, moj suprug ih je isterao, pošto je dete sudije francuskog, on je rekao šta ćete u našoj kući, izađete napolje, on ih je izgurao napolje. Ne, on je prvo imao dobar refleks da uzme kameru da ih se snimi. Jedna od tih, Svetlana Milenković, je skočila i rekla, znate li vi ko smo mi? Ko si, rekao ti, kusko jedna. Ali ona je mislila, ne možete vi mene da snimate, vi ste u mojoj kući. Pri tome nije ona bila ni najavljena da će dođe. Upali su i ta neska Vesna Arga Kijev koja je rekla, mi smo država. Čovječe, ona ne zna ni šta je država. Pa ste taj nivo kognitivni, ona ne zna šta je država. Nisam teo da kažem, glupačo, država smo svi mi, ja te plaćam, bre, iz budžeta te ja plaćam. Ona je agresivno sedela, ona je bila pasivna agresija, potištena i glumila je šta žaljenje, kao brigu.
A ova je jedna jako agresivna bila, ta Milenković je baš agresivna, onako hladno agresivna, a ova je Kobajagi nešto sa žaljenjem pasivna agresija. Obe su vrlo agresivne i vrlo nepoštene, to se videlo odmah. Može rekao izaći napolje, izaći napolje. Slikao ih je naravno i dobro što ih je slikao, okačili smo ih svuda i uopšte se ne bojimo. Ako treba na billboard ćemo da ih stavimo, da vidi narod šta, ko su te osobe. Znači, to je spas, samo ime, prezime, slika, ime, prezime, narod se boji, znate. Kaže, oni su nam uzeli, ma nema oni, kaže ime, prezime i udari sliku da svi vide. Pa da vidiš da će narod ih šiša na ulicama ako treba. Znači, to smo odmah uradili i uopšte se tu, nemam nikakav problem moralni sa tim, jer one su postupile zločinački. Muž ih istero napolje, onda su one namerno, da li neko znao da sam ja tu gazda u celoj kući, one su pozvale policiju, policija ulazi, jedan me valjda prepoznaje, oni su slušali kod nas psihologiju, bili su pristali, taj Obradović je bio fin, on je ušao, on je zaplakao, tako reći, i rekao, ja ne znam šta ću da radim, dete je malo bilo u užasu, video je da ona kaže, nemojte da me vodite i tako. E, samo da razjasnim, i... zbog kog razloga su zvali policiju? Zbog kršenja javnog reda i mira kojeg nije bilo. Smrtna opasnost. Nisu imali sudski nalog. Smrtna, mislim da li institut 146, ne znam više koji je broj, nije bitno, to je bez veze. U ovom pravosuđu srpskom više nisu bitne brojke, mi nemamo pravosuđe. Kad bude bilo pravosuđe, onda ćemo se, ali naravno ja sam sve to u tužbi marljivo napisala i tako, ne znam sad više koji je institut. Institut smrtne opasnosti. Znači, zovu po smrtnoj opasnosti. I onda oni, a to je ono požar, ubistva i tako. I oni dođu, dolete ti znojavi policajci i pitaju ima li smrtne opasnosti, onda je, to ide u zapisnik, onda oni odgovaraju nema. Ima li javnog narušavanja javnog reda i mira? Nema. Smrtna opasnost? Nema. Pa što ste nazvali? Pa zvali smo vas, da otmete dete. A pošto su naši policajci više neobrazovani, a i nemaju tu pravnu, mislim, oni nemaju ni moći da pravno rasuđuju, oni moraju da postupe kao taj servis, pa onda kao vi ćete, ovaj Bradović je to rekao, ja nemojte, molim vas profesorka, pa vi ćete to dete svakako vratiti, mi moramo ovo, ono, mislim, naravno da ne mora, on nema ta znanja. Bili su, policija je bila vrlo korektna, ja sam odmah uložila ovaj, iste noći tu protiv tužbu, na kraju je i ta tužiteljka koja se plašila da ih preda, ali ja sam i nju, mi smo i nju pritiskali, rekao bi, vi ćete biti sutra tuženi, vi, ja ću vas tužiti sve. I to preko Evrope, ne voda. Na kraju ih je predala za zloupotrebu službenog položaja, oni su svi na sudu. Cela ta banda iz Obrenovca i iz Hraniteljskog centra ove, oni su na sudu. E sad to miruje jer čekaju šta će da bude, to je sve ista grupacija, ali to će jednom da prestane da miruje. Nema njima spasa više. Neka miruje, doći ćete na tapet. Znači to smo uspeli, ali eto to ste me pitali. Znači tehnologija je to, upad, smrtna opasnost, zbunjivanje roditelja, našto majke. Mi se nismo zbunili, ali zamislite sad majku koja ne zna ništa, koja otima, zamislite kad otimaju bebu ili dete od 2 godine. Pitali ste me šta dajem kao preporuku, udarite ih ljudi, borite se, uzmite motku, uzmite čekić, uzmite pištolj, pripretite im, to deluje agresivno, ako su i one normalni odstupiće, ako nisu udarite po njima i gotovo. Nema drugog spasa, dok Srbija ne postane pravna zemlja, dok ne počnu sudovi da sude kao što se u Americi sudi, ja jako kritikujem Ameriku u mnogo čemu, ali ovo priznajem, ima ročište da se održava svakog dana dok se ne završi spor, a ne da se sudi 15 godina kao ovde, a kad otmu dete najmanje 2, 3, 4, 5 godina traje, dok roditelji polude, kad roditelji polude, oni kažu nisu normalni, ne možemo da vratimo dete. Znači, to je sve jedan scenario. Dakle, ljudi, nema spasa u tom scenariju, uzmite motke, uzmite sve što imate u kući, i udarite ih, spasavajte se, borite se kao što se goloruk i srpski narod borio sa svim osvajačima u našoj istoriji. Ako su i ole normalni, pobeći će, ako nisu, to je ono što kaže La Fontaine, na sudbinu će naići onim putem koji su izabrali da pobedu. I ovi koji budu bežali iz Srbije, ja sam namjerno napisala u knjizi da ova jedna beži u Norvešku, jer će se sad truditi da ne pobegne u Norvešku, a meni je cilj da ode u zemlju gde neće biti zaštićen. Ali nije bitno, gde god ode naći ćemo je, gde god ode naći ćemo zlikovce. Oni koji su deci naneli zlo, to je apsolutno zlo, tu više nema priča. To je, ako ih ne nađe onaj Srbin, naći će ih ovaj
Evo imate i primer to koji se nesvesno čovjek je reagovao u trenutku, taj jedan pronađeni blizanac u Srbiji koji je napao iz čista mira u bolnici, a da ne prepričam knjigu, a to se realno desilo, ta dva lekara i ranio ih, da bi se kasnije sasvim, ne znam, nešto ga je teralo, to je ono kad se kaže tera ga Miša Luka, ja, Miša Sila vodi njegovu ruku, da bi se kasnije saznalo da te ljude koje je napao, da su oni njegovog brata blizanca pre ne znam koliko decenija oteli, i to na tom istom mestu. Znači vidite koliko uvek dođe kazna, uvek dođe kazna. Sad neki ljudi kažu pa nisu svi kažnjeni za života, zlikovci i tako dalje. To je ono večito filosofsko i teološko pitanje, je esencijalno pitanje koje je cela ruska literatura i čitava filosofija, možda i najbolje da time i završimo, postavlja zbog čega nevini stradaju i zbog čega ti nevini ne vide razrešenje svoje patnje za života. Pa onda kažemo, pa rešava se u drugom životu, u drugoj generaciji, u trećoj generaciji, stradaju i ti koji su, mi nemamo teoriju Dibuka, jel, jevresku, mi verujemo da svaka generacija za sebe odgovara, da ne odgovara za grehe predaka, jel. Hrišćani ne veruju u to da se greh nasleđuje, ali on se ne nasleđuje, ali neka psihološka drama prati te potomke njihove i dođe kazna kad tada, oni stradaju, apsolutno stradaju, jer nema formalne presude, ali njihova psiha im ne da mira. Ne da je psiha mira, pa ne bi Dostojevski bio tako veliki pisac da nije upravo to opisivao. Kako veliki zločinci ili njihovi potomci tačno srljaju tamo gde ih čeka kazna. Da, pomenuli ste Dostojevskog, on je rekao kad je Bog mrtav, onda je sve dopušteno. Ali Bog nije nikad mrtav, odnosno nije nikad sve dopušteno. Ali to je samo iluzija tih ljudi, jer to jeste iluzija. Oni žive u tom naduvanom narcizmu, omnipotencije tih koji se svete Bogu i rade veliki zločin da bi pokazali da ih Bog nije kaznio. Ali on ih na kraju kazni. Kazni ih, ako hoćete, oni koji ne veruju, ajde da kažemo Spinozu, koga sam ja često u knjizi citirala i tu njegovu rečenicu Bog je u prirodi. Jer to se samo okrene i vrati ka njima. Mora da se vrati. Energija zna se vraća. Ne morate vi veroti u Boga oko u trouglu ili već koju koncepciju imamo u hrišćanstvu ili u nekoj drugoj veri, nije bitno. Samo se okrene, vratite, ta se zla energija vrati njima. A ima zločinaca koji na kraju sebi presude. Znate, imate i psihosomatizuju to kad se nešto u njima javi. Vi ste sad pomenuli slučaj te žene koje se histerično smeje, ona se Clinton koja se smeje histerično, jer je panika u njoj, je strah. A taj strah i panika, posle histeričnog smeha bude recimo rak, simptomatizacija i kancer. I doviđenja, ideš u veća lovišta. Znači, dođe priroda im se osveti, dođe sve to po njih. A ako ne dođe po njih, onda će njihove potomke da zadesi i negde će se to ipak, neki će se kosmički kancer ipak uravnotežiti. Znači, tim ljudima nema spasa. I eto, ajde, možda eto za kraj da opet kad smo pomenuli Fjodora Mihajlovića, da kažemo ono što je on i kazao, suze jednog nevinog deteta su najveća moguća bol, veća od svih drugih zločina i bolova, i kad to napravite, a pogotovo kad uradite ovo s decom što oni rade, ne možete se više spasti, apsolutno nema spasa. Neko će vas naći, kaznit će vas. A ako vas ne kazni, udarit će vas kola. Ako vas kola ne udare, udarit će vas ta teška bolest. Ako vas teška bolest udare, onda će cijelo vaše potomstvo da propadne ili ga nećete ni imati i završite se tako. Na kraju ostaje pitanje zašto pravednici stradaju. Tu je odgovor na Jova koji daje odgovor na to pitanje. Da. A hteo bih na samom kraju da kažemo nešto o pokušaju udruženja za otete dece, na čijem čemu je naš dragi prijatelj Vladimir Čičarević, o pokušaju da putem državnih struktura u Skupštini se učini nešto za otetu decu i za otete beža. Da, ja sam ih apsolutno podržala, mi smo svi na stanovištu da je to isti fenomen u kontinuitetu, juče bebe, danas starija deca, u stvari i danas bebe.
a i juče starija deca, znači to je potpuno isti kao fenomen, baveći se sad ovim što otkrivaju kobajagi nešto sa nekom komisijom koja ništa ne radi i koja namerno ništa ne radi, oni samo prave diverziju. To je potpuno isti fenomen, je fenomen istog zla, istog kriminala koji je počeo još pre 50 godina, traje danas. Možda ne u istom intenzitetu, ali evo, traje danas. Pošto je izbila priča sa starijom decom, sad su diverzijom počeli da rešavaju kobajagi pitanje ranijih beba, a ne rešavaju, jer im je Strasbourg tačno rekao što moraju da rade, oni to ne rade. Rekla sam im, odbite bilo koju naknadu materijalnu, nije vama stalo do tih 10.000 evra, nema te cene kojom će vam platiti ono što su vam uradili. Nažalost, kažem, jedan deo tih beba je otišao u ove programe i možda ih niko nikad više neće naći i videti, a neka srećenja su ipak ostala u porodicama i ona će možda biti nađena. Ali, novac za to, pa to treba, ne da iscepaju onaj papir kao što je Vladimir uradio i dobro je uradio i to se tako radi, to se tako radi, uzmite te kriminalne predloge zakona i uzmite upaljač i pred njima to spalite, to mora tako da se radi, znači čovjek mora da pokaže i govorom i gestom ono što je nepravedno, skužaj to i stani na to. Ne smeju oni prihvatiti pare za taj zločin. I tu se vraćamo na ono što smo na početku, s čime smo počeli, nema te cene kojom se može leći život kupiti. Da, meni to liče i na pokušaj države da prikrije taj državni kriminal i da zaštiti čitavu trgovinu, deca i beba. To je taj pokušaj da se tu afera završi. Ta se afera neće završiti dok se deca ne nađu i dok se kriminalci ne kazne. Ja ne znam da će to uraditi naša generacija, ali ta generacija koja dolazi i koju mi sada imamo, i moja deca i moji studenti, uradit će to. Oni ne smeju da stanu dok se poslednje dete za koje živo i za koga ima šanse da se nađe, dok se to dete ne pronađe. I dok ovi ne odu svi u zatvor. A ja bih voljela da se pokaže ko je taj Dragan Mulević, odnosno ko je, da li je on onaj Dragan o kome naš brat iz Nemačke svedoči. I ako se pokaže da je on, onda nećemo čekati da ova korumpirana vlast podigne, nego ćemo odmah iz Evrope da tražimo da se svi pohapse i imamo mi naše internacionalno telo koje smo sada stvorili, da se tom monstruoznom Frankenstein postupku i fenomenu u Srbiji, u ostalim zemljama, u Srbiji posebno kao sirotinskoj zemlji, stane za vrat. Ja te ljude apsolutno podržavam, s njima sam u borbi. Rekla sam, zovite me kad god hoćete, oni me i zovu, nekad ne mogu da dođem. Mi smo zajedno i da nismo zajedno, ne bi nam Srbi sveta ni davali ove podatke. I sve te majke koje traže svoju decu, odbijte novac, nađite decu, pa onda tražite i novac. Ali takav novac da ne mogu da smisle koliko svoj život uništili. Nema 10.000 evra, molim vas. Pa šta je ovo, zlatno tele? Gde mi živimo? Čitajte Ilfa i Petrova. Nema para kojima se dečja duša može kupiti. Kao da dete može da se vrednuje novce. Eto, dragi roditelji, uzmite pravdu i motke u ruke. Tako, Mila, na kraju poruka. To vam Mila kaže. I kako kaže, za kraj samo, ajde da malo smo duže pričali, ali da kažemo i nešto malo veselo, da se ljudi nasmeju. Došao mi je jedan tu iz nekog sela u Srbiji čovek i kaže, molim vas, isto problem sa socijalnim centrom, jel možete, kaže, da veštačite meni, pa šta, reko, ja ne mogu da veštačim, ja u Srbiji to ne radim, ja sam radila u Francuskoj, ja sam profesionalac, mislim, nema ovde uslova za to, nemojte, molim vas, ne mogu, i tako dalje, i tako dalje, i to je socijalna patologija, ljudi nemaju novca, ja to ne mogu. Ne mogu da naplatim onom koji je siromašan, a onda ne mogu da radim. I reko, nemojte to od mene, ja mogu s vama da popričam, ali ne mogu. Da, veštačim ne mogu. A on zapeo, pa molim vas, pa rekao, dobro, ajde, brate, ja sad pređem na ti. Ajde, rekao, kaže, zašto toliko insistiraš? On me gleda i kaže, pa, stvarno hoćete da vam kažem? Pa kažete, ajde, kaži, da znam da to razrešimo, pa ćemo da pokrijemo. Pa iskreno vam kažem, ja kad vaše ime pomenem u tom socijalnom centru, oni se sve upišaju u gaće, izvinite, na ovoj bogarstvo, upaše se, kaže. A ja ga gledam i kažem, daj tebi ću ipak nešto da izveštači, koliko se može, ipak imam ja te moje pečate i sveta, pa makar nek se preplaše tamo. Eto da kažemo, ljudi, ako vam treba neko dežurno strašilo, samo kažete Milanović koji će pri vas sudski spor da napravi, ne bojte se ljudi, ne bojte se.
Ne možemo u strahu ništa, a bez straha možemo sve. I nabavite Milinu knjigu Osveta otete dece. Hvala. Hvala vam, Milo.